Lazio. Then put your little hand in mine. Grupa rozlojenih mladića teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda! Gili, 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 znači, mi smo nekad srećni bili. Aj ubijemo Zolija danas. Gili, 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 gili. Žu. Ja bih im pobio sve koje, koje imaju. Znači, znači uleteo bih im u stan i koga zateknemo unutra bi, okrenuo bih kosilicu naopako. Prvo... Jel se sećaš Brain Dead kraja filma? Znam, krenuo bih naopako kosilicu i krenuo bih im kroz stan za vreme, rođendana i krsne slave. Čekaj, ovo je DJ iz džungle. I krsnu slavu, ovo je Zoran. Zoran Mogli, DJ iz džungle na vokalu. Što je najgore, ovdje peva Zoran Mogli. Da, da, da. Kažem ti, DJ iz džungle, Zoran Mogli. Suncokreti, najgore grupu istorije muzike. Jest, jest. Gorica Popović je imala grupu, imala bend, Gorica Popović imala band, u tome je pomagao Bora Čorba. Bora Čorba, a Boga je bio Krstić. Čak, izvini, tu je bio i Đorđe Balašić. Nešto kratko, ne znam. Kratko, nema veze, bio je no, Gili, je bio. Jedno Gili je njegovo. Ne, nije, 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 nema ga uopšte na ovom bendu ovde. Znači, ovde su neki ono drugi debili, Gili, Gili, debili, ovi, ali pevo im Zoran Mogli, da, on je ovi tu na vokalu, ja, pevo i on je Bora Čorba. A iza Cvili, Bilja Krstić kao miš iz Lutkomendije, i Gorica Popović koji su u glasu vidjet će biti predbela. Ne vidi se. Pusti me da mrzim. Pusti me da mrzim. Pusti me da mrzim. Ne, i da sjetim se kako su me njene glasovne mogućnosti nervirale. Čekaj da ti kažem. Ona je ovde bila Šiki. Ovdje je još bila Šilja. Mogla da prevari. Koga je mogla prevari? Pa sa 500 metara u Helankama. Jo, majko mila. Ako paš biciklistički obuče. Suncokreti sa Zoranom Modljem. Zoran, napustio suncokreti sa Zoranom Modljem. Jeste, pesmu, jeste. Gili, posebno gili mrzim, blues. Posebno mrzim band suncokreti. Mogu je da okrenu ja stranu. Evo, iskreno. Mi prezirem, prezirem. Prije neki isto je band iz tog tako perioda. To žetva su zapravo. To žetva je za suncokrete. Nije, kako ti kažem. Žetva i ranim rastokom. Se sećaš punk? Žetva i... Ti si punk? Punk power! Pa to sve ne, to je isto, to je ista muzika, isto kaže, samo što ovo je 0.11, a ovo je 0.21, a ovo je trenutno 0.11, isto je to, slažem se, nervira, nervira sve, nervira ti, ti miši i bekovi, nervira taj kao polu patetični prizvuk svega, to, to, to je i ljuba s vremena na vreme isto ima, razumiješ? To je bio neki band zvao se Lutajuće srce, ja s njih toliko brzo. Lutajuće srce su kasnije ponovno formirana. Stvarno? Samo mislim da su drugi ljudi. Tako bi volao da im bacim nešto teško na glavu, onako da, da na Lutajuće srce, a suncokret bi volao, kažem ti, okrenuo bi naopako kosilicu pa bi se zatrčao u njih, onako. Nikada bi Lutajuće anginu pectoris. Da, no, Lutić, sam... Znači me Lutić i Bubreg, to postoji. Mm, Lutić i Bubreg postoji, kako ne. Jedna osoba koja je nama, tebi meni draga, pati od toga i dosta zajebano. Suffering from the wandering kidney. Wandering kidney, znači kada se to zadesi mora da legne i da se ne mrda. Da se on ponovo ugnjezi. Zato se kaže ko Bubreg u loju. Jutros kad se probudio. Bubreg visi u našem telu u stvari. Ali visi? Zato je on pa nešto, ako čudna, čudna moja pozicija. Mislim, čudno se drži. Ne znam. Ja, znači, znači, se kaže bubrigu loju kad se namesti u loj, onda se ne pomera. Znači, imam veliki ako nemaš loj, onda se ko. Ima veliki bubrige, veliki no, želudac, veliku no, slezinu, veliku jetru. Jedino ti ja sam jako smoki, ja sam organ, ja sam jako organ. Sve osim penisa, to je baš čudno, je. A to mi da. Ideš u grad nosiš. Svi organi su mi veliki, sve. Ideš u grad nosiš rengenski snimak da pokažeš pa kako da, si bubrige. Pa da, neki organi velike. Pa da. Ne, svi organi su mi veliki, samo je penis ogroman. To je neverovatno. Ovaj kaže, kod vas ne pada sneg. Kad se toliko zadržavate na zalivom bendu, mesto budete kimni loše. A pada ovaj neki tako zakurac, on je bez veze. Tako. Pa, mislim, pada nešto ko, kao neka reta da, kiša. Da, da, da. Mislim, on nikom najavljaju da će dok napada. For Dick's health. For Dick's health, da. Da. For whose grandma's health? For Dick's health. For Dick's health. Ja se jutro probudio, ubio sam se odmah. Znači, probudio sam se, onda sam se opresekao sa vene, popio šaku lekova, obesio se, upucao se u slepočicu, onda ću se umijem. Naravno, sve kako se radi. Kako kad se probudio jutro, sam ono, frezenkovan, kako sam lepo spavao, majko mila. Spavao sam s mačkom u glavi Lucifer, ja ono, pocrkali jedan pored drugog, ono što kako je bilo smešno. Mislim da su obojicu, da je obojicu i rasline iz usta. Da, da, uzemljili ste se. Ono baš koma. Jako, jako je važno ovaj, od danas ostati kod kući, kogod može. Ma nisam toliko spavao. Znači, ja sam, ljudi, molim vas, ono, ako ja imate... čuo, ja sam kroz maglu mi treperi ono, u 6:10 telefon na torti. Mazat sam ga ostavio. Na torti. Ostavim ga na gramofon, znaš kako jebek je, rezonuje kutija.
onako baš krene brr, nemaš šanse da ga kutiju od grafona je da, ubija da, kako glasno. Što je uključeno pojačalo to, bože, bože. Ne, mora bude uključeno pojačalo, znači gre preglasno. Znaš kad, kutiš, kad je uključeno pojačalo, kad je dobar fon ulaz, pa kad lupneš prstima, pa čuješ čuješ malo. Čuješ pojačalo, čuješ zvuk. Preko igle se prenosi, da. Ove, na vencu zavelo. E, vidjet ćemo danas popodne. Kad će mlađe i Đole da vode emisiju? Biće. Biće sigurno. Ovo je jedno čovjeka da ustane. Kaže, molim, zovite me svaki dan, je rekao. Ove, snimi jutru, dosta moje muke. Da. Jutro, nemoj vas čekati. Neće, ajde, ajde. Jutro se, ovaj, dolazim u pekarnicu, a tamo ne znaš da postoji remix verzija nekad. To sad izgleda, ovaj, obrnula pun krug carica ovo iz pekare. Sad ide neka, čuo sam remix verziju ovoga slavite gospoda aleluja pušte za mlade crkva razmišlja da i pre mlade treba zajebati mlade ljude to je kako neki aleluja mislim Bože, kao... Ima 2.0 verzije. A uvijek pomislim te pesme koje dođu do svoje remix verzije, da su to strašno popularne pesme. I onda kad čujem neko koje je tako teški obskuritet, onda pomislim, vidi, ovo ima i summer remix, jebate. Da. Pa mi je bilo nekako dosta milo. Ne znam kako bi si ti osjećao kad bi čuo da ima... I nešto dobro pa postoje, da postoje bogugodne dečije pesme. Ne Dragan Laković, ovaj satanista, nego pobog. Boga je stvorio slona i Boga je stvorio Anginu faktorisi, Boga je stvorio Dečiji rak mozga i Boga je stvorio. Šta je sve Boga stvorio? Znaš kako je ono? Boga je stvorio da ti pogine cela polica srce ne sliči. Boga je stvorio i dosadan si svojim negativ. Boga je stvorio i jasenovac. Boga je stvorio. Jako si negativan ovog jutra. Pa šta da bude mi kako je napolje? A ne, možeš tako stalno. Samo bi ubio bi rani mraz. Ubio bi sebe prvo. Boga je stvorio sve. Sebe bi. Ja imam pravo da ubio mi drugega ako bih prvo sebe. Prvo sebe, naravno. Prvo sebe i odmah. Ne, onda sve ostale. Ja znaš da ja žudim za dan kad će u naslovima biti ubio sebe pa ženu. Znam, znam. To će biti veliki pomak u društvu. Da, ubio sebe pa ženju. Pretoko sebe pa ženju. Pretoko sebe pa ženju. Pretoko sebe. Znaš li kako je prvo nalupa sebe? Pa to je lepa brena. Sebe prvo udarilo u glavu i onda ostatak slatkog greha dobio batine. Prvo sebe nogom u glavu. To je dobro, to je dobar početak svakog fajta. Absolutno. Nego ne možeš tako gledati kroz život, mislim uzmeš malo. Recimo nisam juče. Recimo Imlekova jagoda, voćni jogurt, malo te ona peglice, ukus peglice. Da, bukvalno. Ukus vruće peglice na Simsu. Znači tu malo kreneš, pa onda uzmeš neku bananicu, pa malo odradiš neki tai chi. Imaš li kolekciju gnjili banana, čoveče? Nisu gnjile, jedna je samo. Dve. A ostala je jedna, zaboravio sam. Ovaj pa ne znam, pričamo kolače. I ovaj kako se zove, tako da znaš kao lagano treba jednostavno malo promeniti pogled na život, nisi gledaj na ovaj sneg kao na izazov. Koji izvan, on je sneg, ovaj, ajde, znaš, ovo sve tako nekako, sve tako srpsko, ono, sve tako srpsko, tako je, tako kao jeste, sve tako jadno, pa ničemu ne služimo. Pa nije jeste, ali i nije, mislim. Kako nije, sve tako neko zadovoljavanje forme, kao, e, pave sneg, ono, znaš, kao, uče, pa dobro, imali smo baš niz dobrih fazana, mi nismo zadovoljavanje forme, baš je bio dobar početak i baš mi ih izvređali na živo i mrtvo ime. She rips i rani mrazi, celo ekipu. She rips the barley, rips the barley, da. Little mother, ko se ovo grlo, čekaj. Rips the barley, na, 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 na. Da, a otiče si u partizansku pesmu neku. Rips. Na, na, na. Teče tare, teče tare. Rips the barley, little mother, Kosovo girl. Rips the barley, rips the barley, little mother, little mother, Kosovo girl. Uvoli jezivo, čoveče. Jako jezivo. Ove... To je takozvani žnje bio. Je to bilo žnje? Teški žnje. Žnji. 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 Vreme napolje je pravo. Vreme napolje je pravo, jebim ti mater bedno. Užest kako duva. Jeste, jeste, ladno i sve to moram poslati poruku djeci kape na glavu i obući ih u deblje jakne. Da, ja ništa ne vidim. A ne vidi se. A, nema. Ne, izvinju, mi što imamo dobre prozore. Imaš termometar. Ne, nego mi. Imam ja dobre prozore. Nije, ne, mi koji imamo... Mene u kuću pretoplo. Tri reda stakala kad zatvoriš prozor. Mene u kuću pretoplo, nego nemaš branka termometar.
je najbolji izvor na svetu. Ne čuje Branka Termometar, ali ne čuje se. Ja ceo život baziram na Branka Termometar. Znam, to možda uređaj bez kog ne bi mogao više nikada. Znam, znam. Svugde se menjaš baterije redovno. Apsolutno. Znači, čim se pojavi ona i onako da blica prazna baterija. Ja volim da menjaš baterije, volim da menjaš baterije na stvarima. Nekako je taj to udahnjivanje novog života snažno. Da, pogotovo kad oni što imaju šavci, šafove da zamenjaš. Dobro, to nervira, ali opet kad uradiš, staviš. Znaš kako Ikea vozovi dobro brzo pojedu. Ja završio smenu, dete ode u školu, draga krevet greje, kosovka devojka. Baš vas bi. Kako je ovo jebenja april sa snegom i mećevom? Kao da smo u nekoj Skandinaviji. Da, u Beogradu kao ozbiljno pada sneg. U Beogradu počeo još noćas. Kona se počeo sad pre tipa pola sata i, i to. I kao, kao pašće 20 cm snega do sutra, mislim. A pašće koji kod nas što ima. U Inđiji 2 cm snega. Jutro su šest sam čistio auto. Čišćenje automobila, pripremanje za dolazak na posao. Naravno da bubrezi vise, a tek beli bubrezi što, što vise. Mobilni bubreg. Ove, kaže ovako, dobro da nisam menio gume na autu. Posle ovakve pesme treba zvati Dilana Doga. Da, jel, detektivu De Incubo. Kaže, znači, sinoć vadio zimsku jaknu, do kolenice, kapu, čizme i tako, to je neki april. Pa onda onda mi ne ne sjebe neke biljke mada onaj sibirski limun je na minus 30 navikom bojim se sadnice paradajza neće ti u minus neće, sadnice ne, paradajza valjda će pa neće čovječ danas će biti valjda će se preživeti sve od tog našeg što smo postavili kaže gledaju či Luja Sike ali ono dvoje pre njega su sve samo nesmešno kako ti nije bilo smešno ova žena ova komičarka u meni komičarka je bilo baš smešno ali kao ozbiljno je bilo smešno Ovo je baš bilo preskrnava, ono, što ja cenim dosta. Kaže, ove, zna neku žensku komičarku koja je baš smješna? Zna, kako ne, pa se sad Marija Bamford, Marija Bamford je jako smješna. Onda je smješna. Daj, presmješne su i sad. Sara Silverman je smješna. Sala si, pa i ova druga, kako ima, se zove. Ima Miss Pat. Miss Pat je odlična isto, ona je medija skrnava. Dobro, ona je ono baš. Dead Boy. Miss Pat, jel da odlična? Kad priča zvonk svog neće, kad ima kurac. Kako zove ovo sad sa ma, zato net live curi su sve dolje, ja, ja sve. Ali nisu komičarke, Tina Fey, pa nisu komičarke, Tina Fey i Amy Poehler nisu da izađu da stand-upuju. Ono... Pa dobro, kad bi radili, to bilo bi da ja. Pa kad bi, možda i ne bi. Ali za ove što znamo da rade stand-up, su ovaj, evo, Miss Pat, Marija Bamford, ova kako se zove, koji smo šekao? Kathleen Scrooge. Čekaj. Sarah Silverman. Sarah Silverman. Čekaj, imaš jedan mi pažan. Pa ima. Jasmine Hedgehog. Jasmine Henry. Jasmine Hedgehog. Čuvan. Jasmine Hedgehog je pretera, znači duhovita. Ona je njen fazon kada ono jebo Hedgehoga u leđa. Znači, izgleda nas ne jebo više samo mama mata nego i djedo April. Djedo April. Da. Baba April ili Djedo April, što ti kaže. Djedo April. Kaže, da se učlanim ja klub penzionera, glumio džentlmen, nanosio dva postolja za suncobran mermerna od jednog 45 kg po komadu. Evo, treći dan umirimo od upale tela. To je najduži 400 metara u poslednjih par godina. Ljubio vas brkati maturi kamion. Brkati mogu bi nam nositi. Pa znaš ti koliko je zezno to 45 treba? To si morao kotrljati. Znam da je zezno, da možda je nemoguće iskotrljati, ali 45 kg je jako. U Beogradu im je ladno, imaju minus 1 stepen i napadalo im je stvarno, ovaj, kako se zove. Šta, gde je ovo? Rok Kraljevo? U Beogradu je pao najveći sneg, ome žive proće i još pada. Ju, bog te čoveče, šta se tu dešava? Kaže, kao da smo u nekoj Skandinaviji, kao se reći, treba se celiti u Saharu, tamo padne jednom u 30 godina. Čuti, padalo je sada i ono, ne znam gde, ono, padale su neke kiše i snegi po meridijanima gde nikad to nije bilo lagano, se dešava neko menjanje ovaj, vremenskih prilika. Da. Ovaj, ali opet, ovo, znaš kao, mi smo stvarno ovu zimu smo se provukli, moraš priznati. Pa prošlo što je nekoliko zima, kad je posljedno bilo nešto? Prošla je bila, ok, bila je ona bre, sećiš smo se bre, bila bre puna jebana. Pa mene bre više nervira što su... Bljuzga je bila, su one su bila, ne bile su bre... Znači da, zadnji 10 godina. Nije, ova nije bila ni bljuzgava jebana. 10 godina nije bio sneg koji je bio ostao dva kalendarska dana ceo. Nije, bilo ga je. Da padne sneg da dva kalendarska dana bude veliki sneg. Bilo ga je, prijatelju moj, onda smo se drkali po nelju dana je bilo, zadnjih 10 godina. Kad je to bilo? To je bilo posljedno bilo, ja sećam. Da bi bila ono, zavejana ulica. Da bi zavejana ulica da ono da toliko klize da ne možeš da se makneš. Bile, ali recimo pre 6 godina, tako nešto. Ove, ali kažem ti, ne može nekako, nije bila konstanta minusa.
Znaš, ne, pa da, da ostane kao da stoji, nego sve uglavnom, meni zima bljuzga. A znaš šta je grozno? Ja, mene nervira što smo mi ostali bez te kao hladne zime, ošto je hladne zime. Nam vikend, ali smo dobili, ali smo dobili, ovaj, umjesto toga, dobili smo zimu od 6 mjeseci godišnje, gde ti mora grejanje raditi 6 mjeseci godišnje. Dobro, ti to se, znaš, tebe to, je, to nervira, to da, finansijski te i koje. To je strašno, 6 mjeseci godišnje ti radi grejanje, 6 mjeseci godišnje nikakvo vreme, ne možeš da, ne možeš da imaš ono, ne možeš, ne možeš da se, što kažeš, ne možeš sedneš u baštu, da. Što je jebem ti život. Dobili smo nekako pomeranje klime na gore. Leto zapravo traje samo juli, avgust su prava leta i to je spržitos. Onda ovaj, od 1. septembra krene faktički zima, pališ peć 1. septembra i gasiš je 1. maja. To je baš džubre. Ono. Mm-hmm. Tako da sve je sranje i ovaj, slušamo malo muzike. Mm-hmm. Evo, ex brke, već dugo vremena nisu brke, ali dalje imaju kosijane. Slušali smo Kings of Leon. Kings of Leon, no, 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 no. Ja, hit, hitčina, nema šta, onako lepa pjesma za ostati u Jorgan, ispod Jorgan planine i čutati da. Unutar metanisa. Još jednom, znači još nije kasno, sedi da. Daćene, koliko postoji najmanja šansa, ne idite danas na posao. Tako je. Ne idite, ostanite, budite lenji. Stojite, galije carske, stojite galije carske, sputajte krmad moćnu. Ne skidajte Jorgan masivni sa sebe, tako ostanite, je, naprdite dobro i nemojte nikud ići. Znači jednostavno to je danas imperativ, jako je važno da što manje ljudi danas bude na ulicama, da što manje ljudi danas vozi u saobraćaju. Treba da iskažemo svoje se neslaganje sa utorkom. Sa vremenom i utorkom. Utork je inače loš, a kad je ovakav onda još gore. Tako da ovaj, što manje ljudi vozi, po danima kad zaborave kako da voze, to je... Jo, i danas treba da idemo da nosimo gore. Jo, da, znaš kako mi žao što ti tebe maltretiramo, ali je, ono, nema, nema kada to drugčije. Znači, bukvalno pakao. Ali biti, situacija je takva. Situacija stvara jadnika, znaš kako se kaže. Staro pravilo. Nego mladene... Ulica rađe lešnika. Ulica rađe lešnika, situacija stvara jadnika i tako. Doći ja po tebe. Nemaš brige. You're not gonna muč yourself, Harley. Ako treba, ja mogu povesti moj auto, ako ti treba još prevoza, što da ne. Ne, kad sam uzio već ovu kombijetinu. Ako ima veliko kombi, onda nema potrebe. Nećeš nešto, da. Hoćeš štednjak neke premislimo kad smo već tu. Nego, ne. Kako ste imao, kakav ti je bio jučerašnji dan? Ej, dinamičan. Ostanje lep dan. Svijetu. Nada sve, dinamičan dan, prepun zanimljivih momenata scenarističkog tipa, što zbog pripremanja snimanja koje je danas, klasično, tradicionalno utorkom, što zbog pripremanja snimanja prvog servisa koja se dešava u subotu 8. aprila i tako dalje, i tako dalje. Znači, jednostavno, bio sam totalno... Sada budući totalno... mlađi isto biti govno vrijeme. Pa neće biti 10 stepeni. Mislim neke interijer epizode. 10-12 stepeni. Najbolje u redu. Što mi je tako najtužnije kad pomislim da nešto neku uložio, ono to mi je... To mi je tako... I meni sve to jako, onako jedna... Ovi, težini ti je što se tiče vremenske prilike, moram nabaviti kamp prikolicu, ako neko ima viška kamp prikolicu za sledeću zimsku sezonu da mi ustupi, ovi, da mogu da napravim pušionu u glumcima. A, da imaš trailer! A, glumci da mogu sede unutra da puše. To je ono, znaš, ono... Treba zabraniti pušenje u kamp prikolicu. Da se smeju i puše. Treba zabraniti pušenje u kamp prikolicu. Oni puše napolje, nek sede samo unutra i piju, eto. Da imaš svoj kao trailer, znaš kao pravi glumci. Pa da, bilo bi moćno. Kao pre... I was in my trailer, ono unutra njih šest, ono je Adria jedna. Neću, neću. A što sta uzme Adriju za šest, za deset ljudi? Pa ne, nego kao, pa, znaš, u Hollywoodu svaki glumci ima svoju. E, imaš kurac kod mene. Pa znam, nego ono kao, kao, I was in my trailer sa ostalih šest. E, ali imam kuku na jedno, mogu da zakači. Kuku tebi, kuku meni, kad smo kod kuka, to bi mi baš bio, to bi mi baš bio fazan. To mi sledeći je plan. Znači da Stick and Drop produkcija uzme jednu veliku, kako se zove, najveću moguću prikolicu, da ga zakačem na auto. I da vučeš sa sobom. I da dođemo gde smo tu. I da unutra kao Ludak Jeva Productions prikazujete film po vojvođanskim selima. Pa da, nećemo po vojvođanskim selima, ali ovdje da snimimo. Ja ću biti dete u narodnoj nošnji koji će da prodaju šećere na penise. Može, male. Svoj mali u šećeru. U valjaću ga uvanjil šećer. Nego, časan ti ja kasti. Ludak Jeva Pictures. To je najbolji faz. Ništa bolje nećemo provaliti, ali prestati. Kako mi je to sve što? Nego mlađu, kad smo kod kuke i kuka. Najbolji osjećaj na svetu, moj mlade. Šta su ti dali? Kad ovaj kažu lekar je pogrešio, magnet je pokazao nešto drugo. Šta kaže magnet? Nemam ovo, kako se zove, avaskularnu nekrozu. Nego su te jebali. Nego imam artrozu. Piše jebali mi drugari. Jebali te drugari. Imam artrozu, običnu ovu i kalcifikaciju. Razjeban si. Razjeban sam, što kaže naš narod. Ma do. Ali ovaj... Kako se razbija kalcifikacija? Ko što sam... Prvo, da čuješ ovo? Ajde, pričuva, super. Ja sam odspavao u magnetu.
Ko to radi? Pa otpao sam u momentu kad se zvekne desetka bramazepam. Ma nisam ništa zvekno, zvekno sam emisiju 3 sata pre toga. Opušte. Ja sam na baždaren na spavanje posle ovog pakla, razumeš? Ja posle kada ovo završim ovo, ovo izdrkavanje i trošenje, ja posle ovoga jednostavno samo crknem, razumeš? I sad da me staviš ono na, ne znam, da me ono jedu lavovi, ja bi 10 prvih minuta prespavao. Voz jednu čeličnu djevicu. Da me staviš bukvalno, da me zatvoriš u čeličnu djevicu, ja bi jedno 10 minuta odspavao. A u ratničkom bika, ono sam bio. Lapu sata je trajalo. Da, onaj, kako se zove? Bik neki, ono. Ima onaj... War bull, ne, kako se zove? Ne, čekaj, kako se zove taj? Ima bik u kojoj te kuvaju. Da. Ako zoveš istim cevi, tvoji urlici, ono, zvuče, ono... Prelepo je, da. E pa, mislim, ja nemam problem s magnetometrom, ja niti sam glup strobičan. Ali bitno mi je da vidim otvor sa strane. Pa vidio sam otvor. Magnet ima otvor. Vidio sam otvor, da, kad ti rade kukove, onda te gurno, onda malo te glava ti napolju tamo iza, na drugom kraju. Prođeš kroz veliku... Pa onda šta onda nije, pa kako ti glava napolju? Nije, ali nije, bude ti ipak si ispod onog, nego je tu, je to neka glava tu, samo da glava. Kalemo ne okreće, ali je fora što tu glasno, znači da dobiješ one antifone. I ja sam posle 5 minuta za skonto da ovaj kaže mi pa stari, čekaj, što si jedan trenutku malo hrkao. Rekao ej, jebem ti život. Dobro, nisi drkao magnetu. Kakva napaćenost? I onda ono, ja ne drkao magnetu. Pa verovatno. Ali je to bilo sledeće, da još potrebalo možda i bi. Ali je, ovaj, onda posle kad sam došao, a ovi tamo, a live su gledali, opet plus, kaže, ovo ti nije kao, kaže, ovo ti nije AVN. I rekao, da si, nije sigurno ja pogledaj, pa mi pokazali u 3D, vidiš, ovo ti je. A kaže, kako ti izgleda to? Kao recimo, kao si pošećerio ovu glavu butne kosti? A to je klasifikacija se navata. Klasifikacija i artroza. Kaže, imaš kukove, onako, dosta starijeg čoveka. Šta kažem, a to... Ali nemaš nigde, ni na jednom, ni na drugom kuku, to nije to. Na rengenu to zna tako izgleda, znaš, nije lekar, ne vidi se na tome. Kaže, zato ti je poslano majke. Super, što je neko rak. Boli me grlo, imate rak. Bukvalno. Jedino što mi je vikend, ono bio fazonu kao jebem ti, ono operaciju kuku. Usro ti se u vikend. Usro mi se u vikend, ja sam bio fazonu kao jebem ti. Rekao sam ti ja da ne možeš biti to tako. Pa ne, to je tako mlad. Keva mi ide na opasnu operaciju. Ja treba jedan neopasnu, ali odvratnu operaciju. Pa ne ideš sad na operaciju. Ne kažem, tako mi je bio vikend. Čekam da Keva ide na opasnu operaciju, čekam da ja, ovaj, kako se zove, idem na operaciju prvu u životu, nikad nisam ništa operisao. I onda, ako puš, ono sranje, ali onda dođe ponedje, kao ono, kao da su prestali da me šutiraju u glavu sa sa. Pa. Juče u 11:17. Pa voliti zaspao se. Juče u 11 što sam posle pravednički spavao. Al taj osjećaj kad su rekli nije kao ovo, to mislim kukuj ti loši, ali ne, ništa za nema kao nema. Za tu nema, im dobićeš fizikalnu terapiju, dobićeš ono kao možda piješ to i to da, za bolje, ali ono. Da, na latinskom pičkus od čovekus. Da, znači ono, imaš dečke kukove i to. Ne, dijagnoza dedini kukovi. Ono. Pička, da, da, okay, dijagnoza okay. Djedovi kukovi, okay, tako da. Ali vidi, ako ta klasifikacija može neko se reši, kako se reši? Pa ima to, da, mislim, treba fizikalna terapija, treba ići neku terapiju, neke vežbe. Puštanje struje, verovatno. I struja, da, i to će biti, verovatno, plus, verovatno će dobiti nešto, neki, nešto, se pije, neki. To za jačanje tih, šta nema, kolagen, cink, ne znam. Kolagen, ja ti rekao da uzmeš ono, najde se gumeni bombona. Da. Ove, idi bre, znači slavimo, ništa ti ne fali. Kaže, ti znaš da se jasno vidi penis na magnetu, trebalo si malo da grđaraš. ne, pohvalili smo kad se nisu rekli su prevedati. Brazen Bull. Brazen Bull. Brazen Bull. Brazen Bull. Ne znam kako je to kod nas prevedeno, ali Brazen Bull. A kako prevedeno? Da. Afrika mi izbacio četiri nova sladoleda. Nas toga nije bilo zato što su još Nemanjići uništili. Slušaj, mlađu, uništili, četiri nova sladoleda koje će ići ove sezone. Uništili su Nemanjići ovaj, stočni fond da, zarad budućnosti. Četiri nova sladoleda. King, pistaći, bananica, sladoledno što piću. To nije loše. Kvatro, nostalgija i novi sendvič, ukus, eto, jedan od ove četiri će ti ulepšati dan. Treba se radovati hrani. Hrana je najbolja. Nakon 42 godine... Šta je nostalgija? Relativno ok. Šta je nostalgija? Nostalgija kvatro. Da, pa verovatno su stavili četiri kao četvrt leni, četvrt kapri, četvrt cmok, četvrt lupa bre. Ili da. Ja volim taj jagoda, vanila. Moraš da jedeš više pihtija da podmažeš kuk. Jagoda, vanila, čoko i lešnik. Ta kombinacija je dobra. Da li je to kraj jedne fudbalske karijere? Večeras nažalost neću moći na teren, ali sledeće nedelje se vraćam na teren. Znači moji saborci i moji saigrači su razumeli, ja sam rekao da danas ove nedelje nisam u stanju da pružim jedan maksimum i da dogovor iz plačionice neće moći biti ispoštovan. Oni će napraviti memorialni turnir da, Daško Milinović. Večeras i memorialni turnir, ali sad da vraćam. Dobro, vraćam se kratki memorial. Nema veze, da, i biće grafiti, mural će da mi urede. Naravno, treba kural za tebe, treba kural da mi urede i da ovaj posle
se kako kažem, ovaj da se da se odigra jedan i da bude na tribinama tamo gde je pool sponsor inače. I naravno. Možeš biti pool sponsor. Mora biti tribine ludih navijača. Si pričao mlađe o pool sponsoru na Petriki. Da, rekao si mi da... Pool sponsor je nešto najbolje na svetu. Ono štrik na koji su okačili cirade sa... A sponsori su. Ređendevnice House. Onda... Ređendevnice House. Željko Veseljko. Will Never Die. Onda neki tehnoma... Nešto neki. Tehnomanije. A nije, ne, nije nešto gore. Tehnomedija, recimo. Nije tehnomanija. Doktor Tehnomedija. Da, tako nešto. Doktor Tehnomedija. Onda neki... neki mislim da je servis Takala. I ne, mislim, ako dosta... I Godži Bobice, fan porodica jak, Jovanović. Kad će neko zatrči i krenu out da udari tamo, mi kažemo, otišu u pool sponsor. Pool sponsor. Da, ultrazvučna masaža, elektrostimulacija, magneti, stezanje, kinezi, terapije i gumene bombole, bombone ako ne voliš pihtije. Eto, vreme vidiš. Za pihtije dale, treba ti kolagena. E, kolagena moraš čeče uzimati. To što nije loše. Ima kolagena. Molernas, da, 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 Molernas. Ima... Mi ste u poolu sponsora. Ima kolagen da se uzme u prahu, zamutiš ga bukvalno u kafu, vodu, šta god piješ, sok. Bukvalno u sok. To su tako stvari želatina tako. Želatin, predob. Gelatin. Prelob, dobro je ovaj... Ješću žele. Ako budeš žele, bi zainteresovan. Tako da to mi je nekako bilo, a ovo posle popodne bilo rasklapanje ormana i nošenje istog, a kontejner 500 metara. Znaš, ono kad se stranice, kad se rasklopi veliki stali orman, one, kao za garderober. A, ja sam zaborio se, ja juči išli do Dunja, ja sam dobio koš, čoveče, dobio sam pravi koš sa mrežicom. Da, da, da. Sa kožom i dušicom, dobio sam... Deći stoješ, što na vikendicu? Pa naravno, znaš kako a, moraš, biti, moraš izbetonirati malo deca. Da, ima, ono da se postavi onaj, onaj plastični, onaj za pet napraviš, samo uklopiš kao za festival. Pa da rasklopiš teren za košarku i sad... A, da vidjet ću. Moj komšija prvi na hopu ima, ima koš. Na komšija na hopu, ceo moj život. Ima koš, još uvijek taj koš stoji na livadi. Na livadi, pa zašto nikad nije stavio tablu, ima konstrukciju koša, nikad nije stavio tablu i obruč. Ne, ja ću staviti sve, ja imam tablu i obruč. Nikad stavio, da, da. Aj piti komšija da mogu da uzem konstrukciju, možda mu ne treba. Ako nikad nije stavio. Mislim da skupi pare. Mislim da ne... Misliš da je težak je? Težak je na poklanjanju stvari? Da, ne težak, ne moguće. A, ali, onda ništa preskoče. Pa, da. Pa mislim se kako stoji, ako stoji konstrukcija bez table, kažem. Kaže ženje, da li ako treba želatina, imam ja u nekim teglama. Izdrži dačo stara kuko sremje uz tebe. Tako je. Treba ti vede 40 da ti prsnemo tu na tom mjestu, da ti dođu drugari da ti isprskaju ceo taj tvoj kuk i bit će ti puno bolje. Ne u kafu, to kad stegne kao suđuk. Stegne kao suđuk. Pa dobro, onda da reci tu nečega drugo. Može u sok jednostavno. I to je ovaj, kao prah, ne osjeti se ništa. Ja sam probao jednu kašiku, sam sipao da probam baš. Su dobre zgrade, novogradnje zgrada, nema ni 10 godina kako je izgrađena, znači ovaj oko košinjac. Kada skloniš orman iz amatori 100 godišnje memla i buđe. Znači 10 godina, novi orman, nova zgrada, novo sve. 10 godina je stajao taj orman na tom mestu. Znači, kordiceps ga uvatio, slepio se sa zidom na jednom mestu, buđo, onako, znaš, bukvalno last of us, last of us, da, da, skloniš, ono, znaš kako da popizdiš jebote, ono, kako to nije bilo, ono, u zgradama pravi. Si uzu Savo, jeste poškropili Savo? Da, posle došao Savo na red, mi smo se sklapali i odneli. To mora se sipa da se... To kasnije ono. Da se, pa nada bi se mogo spavati u toj prostoriji. Evo, to užasno, baš opasno. Ali je, ovaj, stvarno, ono, znaš kakav je last of us moment. To nije bilo u zgradama koje su zidane čestito, kad je bilo, ono, za vreme dok se komunizma dok je Tito streljao. Da, da, da. Ja ne znam, Tito streljao te na koje napravi buđe u zgradu ili šta. Ne znam, kontrolno ne ima. Pazi, 10 godina na finom mestu kvadrat bio skup kod đavo, razumeš, ono, fini stanovi, a iza ormana zid, oni, jedan kao na pregibu spoljnog i nespoljnog zida. Znaš. A znam da se stvara, to, ali to može da se desi, to niče može, ume da se desi ako se orman zalepi. Da orman to nije stojao, ne bi se desilo. Ako je praktikovan... Verovatno da, ali se nije zalepio. Ne bi se. Bio je blizu zid, ali se ono... Hladan zid sa spoljne strane, topli zid sa unutrašnje strane i nedostatak kiselnika diktovanja. Ovoga diktovanja. Ako stvarno ne diktovanja, nego više ovoga da ima... Ma ne, ako se zatvori. Ako se zatvori, znači stvara se memla samo tako. Žele zeku će, terapija će da mi bude žele zeka. Sa leptir mašnom i sa cvikirima pravi je bonbon. Ja sam se prijavio u dobrovoljcu, otišao u Bubanj potok, prvo tamo neko vreme, ali jednostavno si bilo previše. Pogotovo mog vesa, što kažem. Tražili su protiv avionice, ne pišadim. Daško i mlađa.
crne dirke, setili smo se dale crne ja, dirke, da treba... crne dirke, kanalo, bolje naučiš da sviraš, koristiš i crne dirke, da, staro pravilo. Da, treba pokupiti klavijaturu, potpuno sam smetnuo to sume. Da jedeš, javljam se da danas. Jedeš butkice i kolenici, eto kolagen, a vidiš druge strane kalcifikate nestaju kada se u organizmu bar mesec dana ne unose ovi, kako se zove, životinski sastojci. Znači, ako ne unosiš hranu životinskog porekla, već se dana kalcifikati nestaju. A s druge strane, kolagena ima samo, koliko ja znam, jebi ga, to je samo, ja mislim da sam želatin su kosti, tako? Da u svakom svemu želati da znam ima ti mesec dana, skipi nema jesti da nestanu kalcifikati a onda posle odvali da se vrati kalcifikati i pojača kolagen ne možeš da pobediš nikako to ti je dobro je to ti kaže se po celom koliko me nervira kad ljudi pogrešno koriste reč pool tipa pole dance, kažu pool dance, a onda umjesto pole kažu pool, napravio sam pool na Viberu. A to sam mi stalno zajebao, napravio sam bazen. Glasajte u bazenu. Glasajte u bazenu. Kaže, na ovako sranje, kako leže Emilija s duvačima, da. Dugo sam izbjegavao, ali novi home front, ljudi, home front je, dao mi, Oscar iz, ja tražio ploču u Londonu, pa nisam našao bio u radljama i onda je on našao u Rough Trade. Ovo sad vestu. Više ne sere po Eminu and the Sniffersima. U šta? Pa na početku je bilo kao, to je ono, rukupu, nije loše ovo. Ne, Home Front, kažem, Emil Zivis meni ok, ali ne slušam kako. A šta je Home Front? Izvinite. Home Front je najbolji band na svijetu. To je, recimo, zamisli kada bi Blitz... Ja rekao, mislio sam da se album od Emil and Sniffers zove kada bi, Home Front moramo pustiti, to je nešto potpuno genialno. Zamisli, recimo, kada bi, recimo, Blitz i Kokni bili mjesec dana zatvoreni u sobi ili u kombiju sa Depeche Mode i Tears for Fears. Da. Znaš kakav ono, kako je do jaja, znači genijalna muzika. Potpuno. E, ja moram da pustim, ja nisam jako dobar band koji sam otkrio, zove se Digital Warfare i mi novi, novi hit, ali sam se zaborio da ga downloadujem, sad sam se setio. Kad smo Agar, se zove, Agar se zove Želatino Dalgi. To je da, kao alternativa goveđem želatinu, jeste, agar jeste. Mm-hmm. U vrijeme žutih lopova nije bilo snijeg u aprilu, dometno me pasta, naravno. U Parizu na referendumu građani odlučili da više ne može u gradu da budu oni skuteri iznajmljivanje. U Parizu više neće građani na referendumu odlučili da ne ja mislim da to skroz u redu, što ga je sklonito, zato što to se sve završi u reci. Znači to ja mislim da će ljudi će neće moći da očiste svoje sredine. Senu. Pa neće moći senu, slamu, zob da očiste od te količine. Home front kao cure sa genitalijama. Recimo toga nema koliko nisam toga viđao po Amsterdamu. Jako su retki električni skuteri, uglavnom su obični biciklovi. Ili električni biciklovi, ali skuteri da piče onda za iznajmljivanje nema. Ne, mislim da električni trotinete. Električni trotinete su u Parizu ništa neće biti lajma i tira onog. Lajni pa zato što je skrna matrika tako pobacani svude stoje. Meni je to pa da, užasno. Mislim u pravu si, zašto niko nije vodio račun o tome kako treba. Ne, te kompanije boli ih dupe. Pa boli ih dupe, to tako stoji. Te kompanije boli dupe da se bave time. Znaš, i to, mora to stojati, sramota. Brate, centralna stanica i ostale stanice. I tamo možda ga ostaviš dobra ideja da ti njega ostaviš gde treba. Ne, ali ne, treba, ne bilo gde. Ne, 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 meni je okej da bude bilo gde. Ali ne može bilo gde. Ali znaš kako, ne, može bilo gde. A jebi ga, može bilo gde, bilo gde. A dobro ljudi, kad kažeš ono bilo gde, ne misliš da gostiš na sred kolovoza. Bila pa ostavljaju na sred kolovoza. A kažem, to bi trebalo, ali to, kako ti kažem, to bi trebalo da... Kako se to ti objasni? Mislim, ne možeš ništa ostaviti. Kao što ješ kutiju ostaviti na sred kolovoza, to možeš da kazni policajca, razumeš? Pa da. Zato to je trebalo samo to, ali trebalo je prvo, no to vidiš, policajac je čovjeka koji ostavlja bilo šta na mestu, da nije mesto ničemu, tu treba kazniš za to, ali drugo što te kompanije poput Lajma i Tira nisu dovoljno imali radnik, nisu li plati ljude da ovi se bave time, gomila ispražnjenih trotineta stoji, oni treba da imaju dovoljno radnika koji će te trotinete nositi na punjač. To je fora. Gomila tinejdžera koji dođu i koriste, a svi koriste fora, to. Bila je fora, samo ti kažem da je bila fora kod toga da ti zaradiš, super je da se vrati deo para ako se ti sam postaraš da on bude na punjaču. Da. Razumeš, on ti od onog, pošto to se čađuje preko telefona, ti znaš da staviš telefon tamo, pa ti skida. Telefon ti skida... Skida ti pare. Da, plaćuje se. Da. Onda kada ti odneseš ovaj telefon na punjač, kada, izvini, kada odneseš trotinet na punjač, tebi se vrati tipa četvrtina novca.
to je dobro. E pa da, ali to izgleda nije bilo dovoljno poticaj da ljudi to radi, nego mi je bilo jeftinije da ih šoraju tako da ne stignu. Pa da, zabavno im je da ih malo pa ono, mislim, kako kažem, taj momenat samo da postoji neke neka mesta gde bi mogla se ostave, ali to mora da se instalira, to je jako skupo. Kaže da odličan bio referendum, izlazak je bio 8% građana. A je vi da lokalne inicijative privlače neverovatan broj građana. Da. Plus pogotovo što su održali referendum u sred najvećih nereda od francuske revolucije u Parizu. Nervira to kad vidim da je ono tako pobacano, stoji se svih strana. Da, tako, stvarno. Ja, tako skrnavo. Nikad neće tako u Evropsku uniju. To pa kako ćete ući u Srbiju? Kako ćete tako u Evropsku uniju? Kako ćete ući u Evroazijsku uniju? Da. Majko moja. Hoćemo ići u prošlost? Hoćemo. Mm-hmm. Yes, we do. Let's go. Ajde, let's go. A mislim, inače, mržnja protiv električnih trotineta je samo još jedna ono tipa vegani su mi upropastili život gluposti. Sviški, zašto bi neko bio protiv električnog trotineta? Kao, what's it to you? Ma nema to veze, pričao sam treba da ga ne, ovo, jasno, ovo je bilo zabrana ovih komercijalnih iznajmljivanja jer je to stvarno problem. A kao pa problem, to, zašto nisu rešili? Rešite pa neće biti problem. Treba zabraniti sve trotinete. Ne treba ono ništa da. Zabraniti. Jebo, tako, društvo koje može da, društvo koje može da funkcioniše za što manje zabrane srećno društvo, a to je francusko društvo. Yes. Znači, on kao, kao bož, kako me nerviraju trotinete? To su isti ljudi koji nerviraju vegani. Znači, isti luzeri. Ono. Pa da, to su ljudi što im smeta bilo kakva novotarija. Znači, ono, verovatno su tada su njihovi preci ono, mazali. Moj deda nije, mazali, moj deda nije ima skuter i šta mu je falilo. Da, da, da. Da, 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 to je to. Moja baba se porađala srpom. Bi prestakla ne, bebu a stvarno ne znam nikog ko je probao taj električni trotinet i rekao ovo je govno, ovo ne treba da postoji. To bi morao budeš baš lažov da tako nešto izjaviš. Pa da. Bukvalno, kao šta, viš, kao šta tu ima da ti smeta. To je, mislim, genijalna stvar. Bilo kako šta genijalna što se ponos, mislim... Uzirajte jednu struju, jednu struju, ono kompaktno, možda ponica sa obom, jednu potpuno genijalno. Odlično, odlično. 4581. Imaš nešto bolje? Te ćeš za najluđu prvo, mi nisi rekao. Za najluđu noć idem u ovaj... recimo, gde se uče bilo babi da u kusaću da idem? Penjab? Jo, mlađe, kako sam ja juče tajlandsku napravio? Ja sam u posljednje tri meseca nakupio dovoljno tajlandskih začina, kari, pasti i ostali potrepštine za tajlandsku kuhinju da mogu komotno da držim tajlandski restoran mesec dana. A sam ne zjebam. Stvarno? Znaš, diš koliko ima, ako ti da doniči nešto? Pa ne, treba ja to slabo ali, ja to. Koliko ja to dobro pravim? Koliko si ja Tajland, I fuck mothers in Thailand. Pa svi kažu da si ti Tajland. A sad dobio u poslednji turi, uglavnom su to te one dobre lobo paste sa rad crveni, žuti, zeleni kari i ostale pizarije, tom jum paste, one masman i ostale. A sad sam u zadnji turi dobio s Tajlanda mlađu svežo onaj tamarind, to je onaj... Ma znam. Znaš, tamarind, to je neki... Tamarind je majmun. Tamarin. Zlatni tamarin. Znaš kako je dobro. Onda, pa, mlađe, si probao nekad palmin šećer u obliku s kojim se uzima iz palme? Ne, ja sam probao so od Ivice Dačića. Palmin šećer, to nije normalno koliko je dobro. Palmin pa šećer? Onda lemon grass, pa te sve sveže stvari koje sad... Ne, lemon grass do jaja. Sad mogu komotno staviti. Lemon grass, lemon grass do jaja. Kakav tom jum sam počinio, mlađe, to je strašno. Kad mi budeš znao napraviti ono... Sve znam, sve. Apsolutni bog tajlandski, šta god ti treba. Ne postoji, jelo, Tom Kha Gai, kaminar. To isto, to sam svišao. Samo bez korijandera. Više ovaj, korijandera ovo što. Više ovoga, više popularnog ovaj, kokosovog mlijeka. Naravno da mora kokosovo mlijeko. Kokosovo mlijeko u svaku od tih supa čini to što ćeš. Čini, to je prelepo. Francis Drake završio oplavljavanje svijeta. Ali kad se u potažu bundeve, doda kokosovo mlijeko. Koliko je to super, dobro. Super. Jedina stvar koja popravlja potaž od bundeve je kokosovo mleko. Ja sam ga jednom stavio u potaž od graška i suvog jaja. Znači jako dobro isto. Potaž od kukuruza i krompira. Kukuruz, krompir, čorba. Nemačka, se pravi, nemačka, i da uzmeš nju, nemačka kartofelj zupe. Kartofelj zupe. Je nešto genijalno. Da. Odlična nemačka kartofelj zupe. Na kraju a za kao za final touch, i znaš što ješ volim jako? Bibeš. Francusku supu od luka. Da, ja sam jaja. Sad ube. Sa gore staviš, znači kad završiš, da. Staviš ovaj kroton i od gore parmezan ili si, zapečeš u redni. Staviš supu u toj časi za klopu, staviš u rednu na jako vrelo na 10 minuta. Posle celodnevnog drndanja u Amsterdamu smo seli i u pojeli. Kad je pravio što je kartofel, ovo kako se zove? Onion soup. A kartofel zupa isto do jaja. Kako je dobro bilo French. A kod ove French onion soup može da se pravi na gušće. Na gušće je ovo bilo. Kao krem čorba može da bude. To je do jaja. To je prejako. 1818. američki komerci odlučio da američka zastava bude
sa 13 crveno-belih linija i 20 zvezdica. Stars and Stripes. Prvi Stars and Stripes 1850. Osnovan Los Angeles. 1660. Charles II. Stuart je objavio deklaraciju iz Brede svoje uslove za obnovu monarhije u Engleskoj. 1800. Za obnovu anarhije se založim. 1887. Susana Medora Salter postala prva žena gradonačelnik jednog grada u Americi. 1905. Mm-hmm. U Engleskoj su provinciji Lahore. Da. Tada delu Britanske Indije poginulo 19.000 ljudi. Ne znam, šta je 1912. Bilo Tibet proglasio Kinesku republiku. A 1932. K.K. King izolovao je vitamin C na univerzitetu u Pittsburghu. Bravo mu. 1932. čovjek je rekao, ovo je to što kad budete uzimali, spriječit će da vam ispadaju zubi od skorbuta. Kako? Zar to nije onaj St. George uradio? Ne znam. Mi smo se zezali, to bio Jozef Vitamin. Pa smo se onda Jozef ja, Vitamin. Tako se zvao. Kao. Početak Sun Yat-senove kulturne revolucije u Kini 1919. Mm-hmm. Nema kulturne revolucije dok ne dođe Mao i pobije 20 miliona ljudi. Yeah. 1939. Na irački presto stupio Faisal II. Nakon smrti njegovog oca Gazija I. Faisal je, zašto si preskočio 1936. Nisam za tebe jako imao. Prvog dana generalnog štrajka studenata. Ček sam im da četvrti april. Da. Beograda, Zagreba, Ljubljane, Skoplje, Subotice. Protiv fašizacije zemlje i vlade Milana Stojadinovića. U sukobu studenata komunista sa članovima nacionalističke organizacije Orjuna. Tako, u zgradi medicinskog fakulteta ubijen je student Žarko Marinović. Prava, tako je, Žarko Marinović i član KPJ-a. U znak sećanja na taj događaj današnji dan se obeležio kao dan studenata Beogradskog univerziteta. Da, njega su bili fašisti, mislim, to je bila fašistička organizacija Jugoslovenska. 1944. Britanske su pucali u njega ili su, bili na, ili su ga izboli? Šta se desilo? Kako, kako Žarko Marinović, ja mislim da je pucano. A ne mogu se sećati. Mislim da nije, mislim da je ubijeno ovim nekim tupim predmetima. Mm-hmm. A možda je pucano. 1944. britanske trupe ušlo u Adis Abebu. 1945. drugi svjetski rat, crvena armija oslobodila Mađarsku. Mm-hmm. 1947. U Ujedinjenim nacijama formirana internacionalna civilna letačka. Ne, ovo dobro, da, meni se te tvoj ne pogađa, ništa me ni se ne poklapa sa toga. Pa bio je Faisal. Ajde. Samo što je ovdje ima više. 1949. Na današnji dan osnova NATO. Svim NATO lokatorima i ovim, kako se zove, stranim plaćnicima. I običnim lokatorima. A i običnim lokatorima. Srećan dan osnutka Sjeverno-Atlantskog. Danas je NATO-v dan. NATO-v dan. North Atlantic Treaty. Kud god krenem, brebaju. North Atlantic Treaty Organization ili na francuskom OTAN. Znaš da ne kaže da OTAN, kad nešto priča NATO bude OTAN, to je na francuskom. A znaš da postoji i SEATO? SEATO, kako neću. Da, South East Atlantic Treaty Organization, to je za drugi deo zemlje pokriva, planete zemlje. 1960. Francuska federacija Mali, a Mali je nekad činio, Mali je nekad bio dosta veći. Tako, to ti kažem, ko to kaže, ko to laže, federacija Mali. Nekad je bio. Mali je nekad bio dosta veći i to tako što su Senegal i Sudan činili federaciju Mali. Mm-hmm. I federacija Mali je stekla nezavisnost 1960. I onda tokom njihovog građanskog rata koji je trajao i sada. 1962. Građanski je rat što gleda na nas. Osnovna federacija Južne Arabije, pa 68. Američki... Čekaj, 60. RCA Victor. Uh-huh. Postaje prva izdavačka kuća koja ste vremenom sve svoje singlove objavljuje u stereo i mono. A počeli su s Elvisom pesmu Stuck on You. Stuck on You, hey baby, stuck like glue. 1968. Američki borac za ljudska prava Martin Luther King je ubijen u Memphisu u atentatu. 1969. U Houstonu, američka država Texas, izvršena prva operacija ugrađivanja veštačkog srca u ljudski organizam. Tako je. Prvi pacijent sa ugrađenim veštačkim srcem živeo je samo 4 dana. A to nije taj onda. Ne, to je onaj kako se zvani čovjek što ga je... Neki zubar. Kome su prvo presadili srce? Ne znam, te liko je... Južne, je li da nije neki južne Afrikanac? Južne Afrikanac, južne Afrikanac. Jel jeste? A, meni se čini da jeste, jebate. Tako meni ostalo nešto. A, stani, ne, pobrkali smo. U Južnoj Africi izvršena... Podrkali smo. Stani. U Južnoj Africi je izvršena prva transplantacija srca. E, to je... A ovdje je ugrađeno veštačko srce. A, ovo je druga stvar. 4 dana poživi s njime. 73. World Trade Center. Zgrada sa 110 spratova, u tom trenutku najviše na svetu, otvorena 1973. U Njujorku, srušena terorističkim napadima 2003. Znači, tačno ove 30 godina su stajale te zgrade. Koje godine su podine? 73. Sjeća se, onda su super slika Dem, kada idu u Ameriku na prvu turneju, da se slikaju ispred tih zgrada. 75. Upada američkog vojnog transportnog aviona. 75. Operation Baby Lift. 155 vijetnamske dece poginulo u ratne siročadi. Da, tokom toga je palo, na palo avion sa 172 osobe. Mm. Uglavnom su to bile deca plus neke njih. Da, u toj Baby Lift organizaciji su bio
Cilj je bio da se prevezu i rat na siročad, kao da se izvade iz jel, komunističkog Vijetnama, ali je bila fora i da se... No, znalo, deca je vratno zaposlenih i... Ono, i to, deca, ljudi koji su radili za američku administraciju, da, koji su, čije su porodice smatrane izdajnicima nakon pada Hanoja, a, ne Hanoja, nego Sajgona, a ovaj drugi... Je, tu je, bilo je dosta, što bi se reklo, znaš koliko je ovaj južno vijetnamki zatrudnilo sa američkim vojnicima tamo pa je to kao bio pokušaj da neki od njih koji su hteli da ovi koji su hteli da priznaju svoju decu su hteli da ih izvuku iz Vijetnama. Da. Hugh 75. Bill Gates i Paul Allen osnovali Microsoft. Znaš ti, gospodina Norodoma Sihanuka, koji je abdicirao sa uloge vođe Kambođe, nakon čega su uhvatili crveni kmeri 76. Verovatno, to je ono triput kmeri godina, jednom seđe. Godina nulta, to je ono da. Jezivo. 79. Pogubljen pakistanski predsjednik Zulfikar Ali Bhutto. Ronald Reagan, 84. Dva dana su ga pogubljavali. Pozvao na međunarodnu zabranu hemijskog oružja. Hemijskih olovaka. Pozvao na međunarodnu zabranu hemijskih olovaka. 92. Arkanova srpska garda ovladala Bijeljinom. E, čestitamo dan ovaj, kako se zove, pada Bijeljine. Da li ti znaš da onaj on ubica čovječ, onaj DJ Max još uvek je, jebote, slobodan. Šutirao mrtvu ženu. No, tako, pitanje, da li, pitanje je da li šutirao mrtvu ženu u tom trenutku, to se još ne zna. Ili bila živa. Da li ona još uvijek tada bila živa, da li je ona ubio, da li ona, znači to ima toliko pitanja, u svakom slučaju nesporno je da je čovjek ratni zločinac koji zbog jela ono, ne znam, kada sam sad, kad sam pričao da zemlju u kojoj živio. Kad sam uzeo, kad sam slušao ovaj govor autorki sa predstavljene knjige o Srpskoj dobrovoljačkoj gardi, stomak da ti se prevrne. Viš koja je tam, ta nepravda na nepravdu, a nepravda. Ne, ne, ne. 2003. američke vojne snage zauzele... Jednostavno su se životinsko ponašanje i zverstva su te predlagale za što jačeg i što boljeg saradnika službe. Koji će, znaš šta je tu u stvari najodvratnije mlađe? Ti ratni zločinci, to su sadističke ubice, poput Legije, tog lika i ostale. To su ljudi koji su tako tu nekako... To je kao da je bila audicija za buduće operativce službe zemlje, koji su onda, recimo, druge polovine 90-ih bili ti likovi koji su se starali da Miloševićev režim potraje večno, a kad je to palo, su postali... postali su, kako da kažem, stubovi narkostruktura u post Miloševićevskoj Srbiji. Ali nije samo to, kao što te beskrupuloznost i bezličnost i pokvarenost delegira za bolju naprednjaštinu na višu poziciju na prednjaka. Ovo je govo, mislim, je govo. Što je jezivo, jer, znaš, u neku ruku... Tarkanova garda, to je bilo, bukvalno, to je bilo ono, audicija za najveću džubrad koju je ovaj narod dao, jebate, ono. 92. Rat u Bosni i Hercegovini, JNA i bosansko-srpski paravojne formacije vrše opšti napad vatrom iz minobacača VBR-a na bosanski brod. 98. u eksploziji metana u ukrajinskom rudniku poginulo 63 rudara. 2003. američke vojne snage zauzele Bagdadski međunarodni aerodrom Sadam i preimenovala ga u Bagdad International. Bagdad International. E, dobro im je za band Bagdad International. A mi ima to bilo korišćeno baš mnogo. Verovatno, samo kažem. 2002. Wolfgang Petrić donio odluku u kojem se očekivanju provođenja reforme pravosudnog sistema obustavljaju sva imenovanja sudija i tužilaca u BiH. Pa je onda, 2002. izašla Markica sa likom Davorina Popovića. E, bravo. 2002. vojska Angolije u Nito potpisale primirje u Luandi, okončanje od najdužih građanskih afričkih ratova. Pa 2005. Sreten Lukić se dobrovoljno predao Haškom tribunalu, u kom je optužen za ratne zločine, počinjen tokom sukoba na Kosovu 1999. On je, međutim, odslužio kaznu vraćanje, je tako dočekan kao heroj, on je i dalje sviti, mislim, on je osuđen i zajedno sa ostalom ekipom likova ovde ima dobar medijski život, cenjen je visoko i ima sve vojne počasti i gađaju ga novcem. Sudija baca pločicu, utakmica je počela! Skače Mitrović veoma dobro, pa Tošić, evo šanse za Ljajića, da li će biti brži? Oće, otvara se Sulejmani, Ljajić može sam prema golu, Ljajić ide sam, pa šutira i momak! Alarm sa Daškom i Mlađom. 2-0! Svečano otvorena zaobilaznica kod Niša, Daško i ja smo pogledali, ispratili, evo da, Dače je čak i podelio sa vama na kamionu. Svečano otvorena obilaznica, pa ja sam se... Jako je dobro. Je to kod nas važno? Ne znam, ne mora, znači može biti neka bugarska, nije ni važno. Ja smo toliko skrivali. A Balkan je. Balkan je naravno da je Balkan čovjek. Da, to je to. Ja kapiram da, ja nešto mislim da je to čoveku u, recimo, Danskoj ne može da padne. Znači on nema taj deo, nema to, nema taj organ za da smisli tako neku takvu psinu. Kao tipa, toliko je bilo zastoj na putu da je čovjek skinuo deo
one bankine, ne bankine, kako se zove, bete, barijere. Pa da, sa strane pa da. Protero kola po livadi. Ko je bajde ovaj mali nakos ono? Ma sve odradio. Sve odradio kako treba. Bre. I navuko naravno ostatak ekipe koji koje boli đoka da čekaju u gužvi kad mogu da prođu kroz novo otvoreno svečano otvoreno obilaznicu kod Niša. Ove, ne znam da li vam je neko rekao ali počinje da velje napolje, no sad smo pogledali velje napolje, da, for the dick. Da, da, sneg po straku saklušala, stiže nova godina, odlazi stara, mislim, baš je onako... Pada, beda. Ozbiljno pada, da, da, da. Ove, kaže, ja imam 130 kila i serem vam se u obični električni skuter, a i u biciklove. Dobro, i 130 kila, jebati, ima bicikle koji izdržaju 130 kila, možete su trutineti koji izdržaju. Za jako visoke, ima trutineti. Pa, da. Svi kakav drugi ima, on ima trutinet, on ima trutinet koji ide 70, to je, nešto, to je tank trutinet, to je nešto najbolje. Tank trinet. Ja da recimo da sam uspio u životu, ja bi to u sebi kupio. Znaš kako je dobar? Koliko košta jedno 700 evra? No, to je košta preko 1000 sigurno. Dobro. To, 700 evra košta. To, to, to što smo ti i ja nenormalno jeftino platili trotinete, ja ne znam kako se to desilo. Da, da. Ono ne, ono isto segve jebote, to je potpuno yes, neverovatno. Pa dobro, to je s pomoć naše drugarice Maje. To je apsolutno neverovatno bilo. Mm-hmm. Mi si roditelja znamo samo za Kostićem šećera, ne za Palmin. Ove, e, pa kaže, tajna tajlandske kuhinje ili ti TTK je ključ, e, ključ je biti kurat. Tamo su svi kurati, kurata teta koja baca vok preko kurca, ne može biti neukusno. Ove, e, kaže, kako su Belgijanci zahvali tamo u Ruandi i u majko Mila Pelinda, pa to je sve nasleđe. To je ono... Kolonijalno nasleđe. Johan van der Velde, Belgija. To je to kad dođe za Kovao i Rajvosa, to je taj isto. Pravo zlo kolonijalizma, onda su oni bukvalno ono ubedili ih da... Ja sam čuo da vi ovdje ubacaju slučajno zelenu kuglu već treći put. To je to, to zakovavanje, klasično. Ali su oni tu imali dobro iskustvo. Da zapali mlađi za dokumentaracima iz Praga, ekipa na okupu i sam trenutak su savršeni. Jeste, jeste, predivno. Predivan je dokumentarac. Pogledajte ko nije gledao. Ove, da vidimo mi mladi na moj e, ja sad moram se svima da podelim da li mi je poslao juče, ne znam da li se nisi ne poslao to na community, nisi? Nisam tebi sam poslao, ne, pa moram to, ove, jako je dobro sa reportaža sa snimanja ove, specijalnog vaspitanja 77. godine, evo kačem ga na ove, Daško i mlađe, pa pogledajte isto, jako, jako je dobro i zanimljivo da vidite kako izgleda atmosfera sa snimanja i kako i Sirće ne može glasnije ništa da kaže da ga mogu da ga Goran Marković a Goran Marković je furao tu kapu i svi tu kapu što ima kao tu sa tim kratkim šiltom da. Zanimljivo je to ovo negde kupio na stranstvu misli da je to cool tada Juk, to ne, da, ne, baš ne, izgleda neko, ono nego... da izgleda baš ono kao ono hiljadu Ne, čekaj, ćeš kada da vidiš rođen? Aj, rođen da ne možemo. 186 rođen, Karakala! Karakala! Pusti ga! Rimski car! Ha, ostavi ga Karakala. Da, da, da. 1785. rođena Bettina von Arnim, nemačka književnica. 1823. rođen Wilhelm Siemens, jedan od konstruktora Siemens Martinove pečke. Siemens je najbolja marka razvaljiva. Siemens jeste Miele i ono što nikad ne možemo da zapamtimo treća. Ove, ali Miele, ja mislim Miele ipak jači. Ja kad bi morao da biram između Siemensa i Miele, uzeo bi Miele. A dobro, Miele ne pravi ove neke stvari. Siemens ti je u ovoj... Pa i Miele pravi sve. Siemens ti u medicinsku Sporete. Opremu vrvodeći. Siemens da, pravi ove CT, da, ove magnete pravusi, i ostalo. Pravo si, pravo si. Oni, znaš ti, to su dobro, jedan ne, komad opreme, košta milijona evra. Znam, ne koristim, da. Da, ne, najbolji mi... Ja sam juče koristio super. Gradi se zgrada oko njega. Ja sam juče koristio. Gradi se zgrada da, njega, oko njega. A naš drugar Goran održava opremu. On nikad radi na radiologiji. Republič Šumskoj radi kao po... Da, bukvalno to mu je posao, održava tu opremu. Na radiologiji kad radi nešto, to se ruši zid radiologije. Pa da, da. I onda da. Se zida ponovo, da unesu taj magnet. Zide se oko, žuči. Da, da, da. A znaš kad dođeš u magnetu prostoriju kad ide to se čuje stalno ne čuje se ne ko uzbuna u Wolfensteinu ne to kad krene to na početku i kraju ali dok ležiš tamo i dok magnet ne radi dok se ono kao spremaju dok izlazi prethodni ono kad krene dance arena i pre to je znači to je ono da na 1825. rođen Đuro Daničić, srpski filolog, branilac Vukovih pogleda i veliki poštovalac njegovog rada, jedan od najznačajnijih radnika na proučavanju srpskog i hrvatskog jezika. Zahvaljujući Đuri Daničiću imamo ove i ove čak i na njegovo insistiranje su ova slova, je li tako? Đ, Č, i to plus ja mislim da on, ja mislim da onako, je on i kreator ove Đuro Daničić, ili ko je kreator srpske latinice, onih kvačica slova? Ja nemam pojma. Je on?
ne znam, ali Đuro Daničić je velika faca. On je preveo Novi Zavet. Mm-hmm. 1825. Nikola Tanurđić, 1887. Branislav Surotka, speaker RTB-a, a 1846. Comte de Lautremont, francuski pesnik. 1860. Vojislav Ilić, srpski pisac. E, ovo je pravo. Pravo zimsko jutro Vojislava Ilića. Znači, govnjivo sranje od ovaj, zime u proleće. Ladno i zapušeno. Nikola Tanurđić je trgovac, zadužbinar i dobrotvor. Je li on Novosadski ovaj što je Tanurđićeva palata, tako je. To je ona velika zgrada za kad dođete u centar Novog Sada, ovo što sad ovaj pored nje su veliki radovi na izgradnji podzemne garaže, ona velika Brown zgrada u kojoj su hotel Putnik, nekadašnja narodna kuća Progres. Tu su još bili, sve tu još bilo dužinu, tu je bio I grill neki broj. 13, pa je nije 13, bio, nego grill 11, ne znam koji je. Pa tržni centar Rex. A sve je bilo. Tržni centar Rex i dalje. Narodni bioskop. Narodni bioskop. Sjeća tržni centar Rex I dalje postoji. Svarno? U podrumu Tanožićeve palate. To kad siđeš dole, ono? Ono gde je Rolling Stone bio nekada, da se kožne jakne kupovali. Tržni centar Rex I dalje postoji. To je potpuno besmisleno bilo šta otvarati. Tu niko nikad ne siđe. Ko će tu da siđe? Vjerovatno. Tu napriš ono tajno skrovište. Tu jedino da napriš ono pušionicu opijuma. Ja zamislim da tu dole u nekoj radnji ima jedno dugme, pa se siđe još ispod vas prati, tu je neki Bondov zlikovac ima svoju centralu. Tanožićeva palata baš meni moćna I to baš je zgrada onako. Si nekad bio u nekom stanu tu? Nikad. Nisi nikad bio? Ja sam bio dosta puta, čovječ. U Putniku sam isto bio, ali sam bio baš u stanovi. Nisam nikad. Bio sam 3-4 stana. No. Lepi, veliki stanovi, znaš kako je dobro. Ono sa visokim plafonima. Da, sigurno dobro. Relativno visokim, s obzirom da je to no, više spratnica. Ima lifat. Burđević. Lifat Burđević stari. Na 1876. rođen Maurice Vlamenk, francuski slikar I grafičar. Dobro, daj malo 1900. Te, ajde više. Nisam još, brate, stigao do toga. Znači, imam, brate, recimo, da li znaš Franju Mraza? Kako neću znati? Njofra Zmra je. Od svih Mrazeva najlepši mi je Franjo. On je naivni slikar. Da, no. Prolećni Gullible raz. Painter, mm-hmm. Croatian Gullible Painter. Zajebali su ga svi, znači dinara nije dobro zaradio od slika. Nikad. Naivac teški. Kao u filmu Naivko. Mm-hmm. Sveći Naivko. Kako neće sveći Naivko. To je Ljubiša Samardžić maltretira Pavle Vujšić. Ljubiša Samardžić slika, mislim da ga maltretira. A Pavle Vujšić ga maltretira. Mislim da ga maltretira... Ko bre? Pavle Vujšić. Mate Živinović, ne? Pavle Vujšić ga maltretira. A. 1914. rođen... Čekaj, on tu zaljubljen u Radmilu Živković? Ja, mi izdajeste. Je to Naivko? Mi izdajeste. Marguerite Duras, francuska književnica, Alec Guinness. 1914. Velika faca. Ali Guinness velika faca, da. Znači, svega, sećamo ga se iz Lady Killersa I Most na reci Kvaj najviše. Dobio Oscara za isti. Zanimljiva faca. 1915. Rođen Muddy Waters, američki blues muzičar. On je facetinac. Muddy Waters, kako zove drugo zove? Muddy Waters I Clean Waters. On je od ovog, od Bustera, Upswitcha, brat, deda od tetke. Ne, bez zezanja, Muddy Waters je stvarno bio ozbiljen muzičar. Pa jedan od otaca, mislim, rock'n'roll. Bro, čovjek, rock'n'roll, pravi se zida u roke. Yes. Kako se zvao onaj? Kako se zvao onaj? Pre njega, ne crni popularni muzičar. A Terence Haim, da, znam. Led Belly. Led Belly, da, Led Belly. 1916. rođen. Larry Led Belly, da. Led Belly. Nođen Led Belly. Nikola Ljubičić. General armije. General, da. Moj deda potuku s njime. I trebao je. 1923. Nikola Hajde, na što je on njemu rekao? Pun mi je kurac, vas Srba iz Hrvatske, što mislite da ste uvatili Boga za kurac, zato što ste vi neki žrtve. Jo, to je rekao mom djedu. Ja mu radi ga se popiče. Ovo je radi, u dobro, spizdio ga. Dede mu radi ovaj majgeri u glavu. 1926. rođena Borka Vučić. Krajiški majgeri. Odradio mu nije krajiški, nego slavonski. Slavonski mu odradio. Slavonski mu odradio. 1926. Borka Vučić. Kaže, bankarski stručnje. Zlo, Borka Vučić, zlo, baba zlo. Čisto je, zlo, da. 1932. Anthony Perkins, američki filmski kazališni glumac. Da, Anthony Perkins se nije proslavio. Mislim, Anthony se proslavio, ali nije baš da je imao puno kvalitetnih uloga. Anthony Perkins ima jednu jedinu ulogu. Kao maminog sina. Kao Norman Bates iz istoimenog motela u filmu Psiho. Luda Keva Pictures. Ali on je glumio I u drugom I trećem delu Psiho. Igrao je on I u filmu. Psiho ima tri dela, prijatelju. Da, ne znam za to. A, sve je, da. Ali igrao je on u dosta filmova. Mislim, nije kasno spolio. Tarkovski, 32. godište, 38. Melita Bih.
Bihalji. Komotir, jeste. Milita Bihalji, epizodiskinja, čuvena SFRJ epizodiskinja, nama veoma draga zbog nekoliko služavka ogromni, iz zbog dve ogromne uloge koje nam je pokazivala. Zbog dve velike asistentkinje koje su s njom večito glumile. Ja sam voleo to mekoć koje je imala Milita Bihalji. Tako, da, tako imala to nešto, pričala je drugačije. Pričala je drugačije. 41. Petar Kralj. Najbolje kad dođe u majstorskoj radionici pa ono pa traži da ne bude masno. Puftel može, ne može nekome. Puftice, puftice, to kad mu govori. Kad mu jeli, kad Jelica Sretenović. Pojavi se Jelica Sretenović. Ne može nekome samo nekom koske i masno nekom. Ja mrzim Jelicu Sretenović, to se ne može opisati. Ja stvarno, znači, mrzio sam je ceo život u svim ulogama. Kako mi je bilo drago kad sam čuo da je SPS-ov, kad imam još za nešto konkretno da mrzim. Da, zamišljam i u kožnoj suknji da je SPS-ovka. Mrzim je, ne znam, tako sam je. Uvek sam je ono mrzeo u svemu. Kad je skenjala, kad je imala stanarsko pravo u tesnoj koži, da ona, jebote, uvek je nekako nalazila je te uloge, razumeš? Da, što se da bude. Ono je stvari kao i koliko je najbolja, kao je tu bila kao riba. Razumeš, ona je u koliko bila riba. Da, ona je kao bila riba. Ja taganac odlepio za njom. Ma svi su lepili. Sad ću da se samo uštrujim. Ko zna šta je imala da uradi? Sad ću da se samo uštrujim. Ko zna šta je imala da uradi? 1945. Daniel Cohn-Bendit, nemački političar i publicist. Što se mi je mrzeo, menje, menja, minja, janje, šokolada, pa to kad bi, znači, to mi je, ono, to sam kao dete mašta da gazim. To se uvek mora reći. Mašta sam da gazim valjkom i da se vraćam. Koji vozi Aki Rahimovski. Da, da. Ajde da se čuje. Kad je pregazio, to se čuje. Da. 1947. rođen Ljubiša Rajić, profesor skandinavskih jezika, jedan od najvećih careva, naravno prema nas napustio. 48. Neda Todorović, profesor fakulteta političkih nauka u Beogradu. Govori sad o rođendanima. Rođendanima. 52. rođen Robert William Gary Moore, gitarista i pevač iz Severne Irske, bio nekad u bendu Teen Lizzy. Teen Lizzy, kako ne. Kasnije ima solo karijeru i nijednu dobru pesmu. Ne, imao je, nemoj da zaviš. Solo karijer ima dobru pesmu. Solo karijer i najbolje njega pesma. Na, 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 still got the blues for you. Still got the blues. Gary Moore. Ne. Gary Moore. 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 But I still got ja sam volao Gary Moore. Ne... Sa šta si volao sa ti Liziju? Nisi volao Gary Moore. Pa dobro sam pokušao, ne razumeš me. Volao sam ga kao lik, kao facu. Pa dobro, zašto je bio Tim Lizija? Pa je, dobro, okej. Tim Lizija se voli Gary Moore. Nisam ga slušao. Ti Lizi se voli, Gary Moore se trpi. Ajde, moment kaže da sam njega voleo, a Eric Clapton nisam voleo. Ja bih ga nije mi bio. Naravno, Eric Clapton nisam voleo nikako. Gary Moore nisam voleo solo. Kad uvati cedi gitaru, bez Phila Lynota nema tu. Bez nema, cige, dok ne dođe. Dok irski ciga ne dođe. I ono, dok irski mlađa ne dođe. Dok irski mlađa ne dođe. Znaš, nema tu lepo. Brkova kao on samo. Puš, što pa to je to, ja sam. Da za viski budem džaro. Ja sam za viski sve. Zaviski sam je džaro. To Bore Čorba peva. Tako je, zaviski sam je džaro. Spustio sam baš jailbreak pre neki dan. Ma idi bre, daš kad sve... Sve ste to film izjede, jaja. Nema greške. Onda, Aki Kaurismaki, to je ono kada postaješ čovjek. Čekaj, ja Aki Kaurismaki. Moram da ti ispričam, kad je cur, Cure iz Kručića izašla prvi put u grad, pa su roditelji rekli da pazi da Coca-Cola otvore pred njom i onda izašla. A to je bilo našeg druga Mikana, neka sestra. Pa smo onda, znaš, kao, on je dobio zadatak malo da izvede rođak u gradu. Pa onda je prišao neki momak, pa mi tako muziku slušao, ona rekla, pa šta ja znam, pa volim tako Gary Moore. I to je meni ostalo za ovaj. Ostalo mi zavih. A volite. Ne, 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 ne. Hugo. To je isto ultimativa čeliferska pesma, ono, Still Got What's To, ono, on i Joe Cocker, ne Joe Cocker, nego ona i kako se zove. Still Got What's To, Road to Hell, ono, Chris Rea. Radim bolje pisne nego pri Chris Rea. A Chris Rea, znači, ono, Road to Hell i Gary Moore, Still Got The Blues. I Mark Knopfler. Pa tu su, to je čeliferska kompilacija prava. Čeliferize. Da, da, čeliferize. That's what Hugo Weaving. Preskočio si Aki Kaurismakija. E, Aki, Bogoš, znači, sve, ajmo, Milo, 57. godište. Sve od Akija Kaurismakija što možete. On i pogledajte nje. Pogledajte. Najbolji mađarski alkos od finskih reditelja. Finski. On je stvarno predivan. On je takav čika Imre. Odličan. Jel da je pravi? Onako, svi znamo takvog jednog. Ono... Takav je, da. Baš je ono Jampika. Da, Jampika. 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 Odličan je. Jampiku. A da je ono komšija što Imre što dođe da popri telefon kod nas. Pa nikad ne popri se ovo. Najbolji prijatelj. Što je popri Imre sa 600?
najbolja prijateljica. Što se njega zvali? Moje babazoje pa je bila tetka Marija i Čika Imre. Pa da. Znači. Ja Čika Imre Jampika i onda dođe pa popravi, a pokažeš mu onako kao, znaš, kao. Čika Imre se popravi, da, i ono, znaš, i stvarno se malo i krene da radi. Da. I on ti spoji telefon na mikrotalas. Nije on odraz, znao je pedantan bio. Znači, to je razlika od ono srpskih majstora i mađarskih majstora. Mađarski majstori i kad se ušminkaju su mađarski Jampika je bolje. Pedantno rade, ne znaš. A ono kad dođe moj pijeni teča i krene popravlja delova ostaje sa strane, on se ubrlja ko svinja i kaže, daj, donesi, dobro ti ovaj Gibraltar. Razumeš, ne, ono će ništa ne navode. Znaš, ono, čika Imre, dođe malo, malo cvrcne, ali, brate, telefon je uvijek bio dobro. Malo se popravi, a posle, telefon treba. Posle radi. I dobiješ drugi telefon u drugoj sobi ti napravi. Tako je. 1965. rođen Robert, ti imali dva telefona u stanu? Baba, spusti! Kad dignu drugo slušaj. Naravno, da slušaj. Naravno, baba prisluškuje. Pusti baba jebom. Baba prisluškuje. Ali ti zna način da pritisneš da se ne vidi da si digo. Otvaraš pa, malo prenašao i držiš ovaj i onda ga kako ne. Lagano pustiš. A gde ne jebom. Kada kreće prisluškivanje da se čuje s kim se priča. Da se čuje s kim se priča. A baba to radi tako suptilno da se ono držim da se čuje. Pa dobro, baba kad digne. Šta prisluškuješ baba? Baba kad digne kod se očepio šampanjec. Da. A jesi znao da... Slušaš, ja nije. Jel si znao da ovim prekidačima za prekidanje veze... Može da zoveš. Da zoveš na to. Kako? A to tu kenjalo me jednom u životu. Ja sam drugara koji ima pet odcifren broj mogu da... Nemoj sad čekaj da vrtim. Ne, može. Ajde, šta će ti da pa recimo drugara ima 5-2-2-2-2, to se moglo. Znaš, pet odcifren broj, moglo se. Pa kako nije jebote, 1, 2, 3, 4, 5 i onda... Kako si zvao drugara pored ovih, kako se zove, nemoj zajebavati. A možeš uzmeš pored slušalicu i ono za prekidanje veze. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. I onda možeš i ako imaš, ako možeš da držiš, neko ko drži ritam, može i nulu da okrene na to jebigo. Ako neko imaš bubnjara iza, recimo, ako ti je, ako ti, ili gitarist, ako ti je Robert Nemeček, pored možda napriši pesmu bez problema od pop mašine. Apsolutno. A da. Danas je na rođenje Robert Downey. Nisam nikad nikog uspeo da dobijem. Da. Možeš da. Desilo se jednom slučajno kad sam digao da se čulo da zvoni telefon i onda su se neke dve babe razgovarale. Kako se svašta moglo? Kako se svašta moglo? Ma, ludilo. E, da mi je fiksna telefonija na pulsnu centralu, Bog da nas vidi. Ti si mu sigurno petocifren broj tamo. Petocifren, da. Stara. I na pet je počinio. Stare direktorske porodice Selimana, nismo mi kuli. Robert Downey Jr. se treba u dvor zapustiti stvar Downey Jr. To je jedino od mene veće faci su ono što mi telefon počinio sa dva. Ti su baš bili iz centra. Do. Petocifren na dva. Petocifren se na dvojku. Da, petocifren na dvojku. To ti je centar i podbora. Centar i podbora. Na ove, njima su vam su svima dodavane šestice ili četvorke kasnije, ali ovima šestice dodavane. Ovima u centru su dodavane šestice već krajem 80-ih. Da, nama četvorka. A vama četvorka dodate, da. I vi ste odmah prešli sa toga, prešli na tonsko biranje, mamu uvijeli. Pa 1966. Finn Christian Jage, pa onda Marko Živić, 72. pokojni, pa je onda rođen Dave Marko Mira. Marko Živić uopšte bio loš glumac. Bio je dobar glumac. Bio je dobar glumac. Bio je dobar glumac. Lik, ali bio dobar glumac. Kao glumac je bio dobar. Jeste. Dave Mira, američki ekstremni sportista, vozač BMX-a, Heath Ledger, glumac. Heath Ledger isto prerano, otišao odličan glumac. Da, što je ono. Sami Kedira, nemački futbalira. Ivan Smiljanić, košarkaš, Nina Kraljić, hrvatska muzičarka. A evo ko nas je napustio. Ajde, Isidor Seviljski, to čuveni Berberin, 1666. Pa 1984. Alfonso, deseti mudri. Kralj. John Nepper, čovjek koji se nikad nije pravo. John Nepper, smrdljivi škot. Škotski smrdljivi matematič koji je izumeo i sastavio logaritamske tablice i dao putstvo u njihovom sastavljanju. Umro William Harry Harrison, Henry Harrison, američki vojskovođa političar i deveti predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Taj je bio predsjednik 30 dana pa umro. Da. Taj kratko bio predsjednik. 1992. Georgina Tesla, poznatija kao Đuka Tesla, devojačka u Mandić, bila je majka Nikole Tesla i rođaka svih krajišnika. Da. Znači svako će vam reći da je ona neka sestra od babine, snaje, tetke. Da. Svi rođaci. Svi su rođaci. Charles Sanders Peirce, filozof, Francisco Marto. Karl Benz. Blaženik, umro je inženjer Dries Benz. Da, konstruktor četvorotaknog benzinskog motora. I prvi automobil. A onda mu se pridružio gospodin Andre Michelin, proizvođač guma i napravio su čudo. Michelin. Dok to treba. Martin Luther King, rekao smo, ubijen za dane na današnji dan. Ubilo ga u Memphisu. E, Zoran Mišević, pevač grupe Siluete, je preminuo 95. Gospodin Harry Nyquist, jedan od ovih uznivača informatike. Gloria Swanson, pozorišna glumica, filmska i pozorišna, pa onda umro...
Umro Bernard Vukas, hrvatski fudbaler 83. Umro Max Rudolf Frisch, arhitekta. Umro pevač grupe Silueta 95. To sam rekao. Jesi rekao Prežu Milinković? Nisam za Prežu Milinković. 98. Umro. Ali 93. umro Prežu Milinković. 98. Najpoznatiji srpski epizodista. Yes. Desmond iz Ripa Kirbija. Yes. 2002. Milutin Garašanin, arheolog. Pa je onda umro Jadranko Crnić, predsjednik Ustavnog suda Srbije. Ne znam tko je. Predsjednik Hrvatskog križa. Na današnji dan zauvijek se napustio Dubravko Pavličić, reprezentativac 2012. Iskreno kažemo, pobjegla od žena me. Ha? To je već nešto drugo. Ti imaš žena? Da, imam žena, zašto? Aj, ne zajeba. Alarm sa Daškom i Mlađom. Sad gledam, Anthony Perkins je režirao Psiho 3. Svi Psiho filmovi su bili ovi komercijalni uspesi. Pa kako neće biti, nakon prvog su morali. Ja sam sinoć gledao početak Ramba 3. Znači, vidio sam Rambo 300. Ramba 3. Na tom Insta TV. Postavi televizijski film Psycho 4 The Beginning. Oh, Nisam mogao da, odolim. Dakle, stvarno, ono sve Rambo je, znam. Jako sam ih puno puta gledao. Da, treći najgori. Znam da je treći najgori, ali najgori. Znači, Rambo 3... Četvrti je bolji i peti je treći. Četvrti frizuru kao tetka Gašpa, vaspitačica, a negovateljica iz zdravstvenog detinjstva. Ali u trećem Rambo spaljuje ranu, zato je to značajno. U trećem spaljuje ranu. U trećem bre Rambo. Treći se boli sa muđahedinima, to su talibanima protiv Sovjeta. Na ovo što nisam stigao. Znači, ne, volim Rambo. Prvi fight sam samo gledao ono kad se tuku sa onim šipkama, s velikim cigaretama, sa srebrnim glavama. Znaš, on ima ne dve pa to je tu hot shots parodije urađena. Ja volim Rambo i Rambo 2, volim ovaj... Kako ne, ali Rambo 1 je, mislim, Rambo First Blood. First Blood Part 2 je... je ono već Rambo 3 ne, strela Rambo 3 u buze. Negativca da, ali sam u Rambo 3 sam čuo za buzkaši. Ali u Rambo 3 nisam stigao ošto, znači dolaze po njega negde, on je u nekom tibetanskom manastiru pa se fajta za manastir kao da prikupi lovu, tuče se za manastir, a ne može kod danas prodaju rakiju i med, jebi ga, on je tada se na drugi način to rešavalo. Mladine, da li se sprema, nisam u bo ovaj džingao, čekaj, pošto se malo raspričao, sve ljudi normalni, šta je bilo Niš Kragujevac putrina 580 dinara. Niš Kragujevac 580. Novi Sad Subotica je, ne znam koliko putarina Novi Sad Subotica. Jako puno nešto. Skoro 500 dinara. Nema više te fore izbiranjem broja preko držača slušalice iz filma Hakiri. Da bi bilo tako, mora da se na automatskoj mehaničkoj centrali, takozvane klepetuši, te centrale odavno nema više. Da, do tonskog, kako se zove, to je bilo pulsno biranje. Znaš, kad smo mi vrlo rano dobili Street Zone iz inostranstva, Panasonic, onaj lep telefon sa digitalnim ekrančićem, onaj lep što na speakerfon. I što imaš ove, kako se zove, da ukucaš da spreje brojeve, da samo ih pipneš, da kako to je to lepo. Speed dial, tako zvane. Speed dial, da. Ali je fora bila što na tom speed dialu bilo, mi smo onda tako dobili taj super telefon i još 10 godina ga imali na pulsnoj centrali. Možeš jedan tvar popitam? Da, to je baš onako uč. A da li taj telefon bio vezan? Upiš video da snimaš nešto. Znaš da je bio je takav i daljinski, da imaš sa daljinskom komšinicom imala. Ne, to si pobrkao. To je ovaj, ja sam imao neki kompaktni mali bez sekretarice. Veliki je taj daljinski, to je bio daljinski za sekretaricu. A naša komšinica, pred kog je zadođen sa njim, pije kafu s bakom, a stojio je taj Panasonic telefon. Ako je neko nazove, jer je radila, jer je stvarno bila jaka, jak signal. Kako nije. Ovo je bio sažični, znaš, onaj kancelarijski. Znam koji je, ne, pa stoji nam. Skoro nam je stojao. Tek sam ga skoro bacio. Sa naranđasnim dugmetom za speaker. Ja sam stavio iskru. Speakerfon, ko je to čudo bilo? Spustio, čekaj, uključite, spusti, slušajte. Kolektivno zajebavanje. Svi te čuju, pričaj. Subotica Pazova 720 dinara. Pa ti to... Ljudi, ste vi normalni? To stvarno ne, sve je poremećeno. Pa mi moramo da platimo Kinezima te puteve. Razumeš, moramo da isplatimo Kinezima. To nije normalno koje cene. Moramo da isplatimo Kinezima mito i korupciju, što smo korupirali naše, korupirali njihove. 400 dinara jedno ide, 300 ide Kinezima, 400 ide naše. Koliko je dobro. Satirite nas samo, znači, jebite nas, maltretirite. Subotica, Novi Sad je 500 kinki. Ja perverzno uživam u tome. Jebite nas, bre, pa treba, mi nismo ljudi, čoveče. Treba.
Ajde, mi imamo vremenske prilike. Treba i mene s vama zajedno. Pre sam bio fazon kao ne treba da bude ovde zašto ja ovde živim. Treba i mene i ja sam gledan. A eto, jebi me kad ja, neću da učim. Da, neću da učim. Da, da, da. Trebalo je otići odavde. Nisam otišao, treba i mene. Znači, nisam zaslužio bolje. Do skoro sam mislio, treba živjeti bolje zašto ja ovde živim, a ja volim sebe. Ne volim ni ja sebe čim živim ovde. Crko bre, da Bog da sa svim ostalim. Ove, kaže, mi smo imali najbolji bežični. Tata donio iz Nemačke, niko drugi nije imao ni sličan. Pa da, bežični telefoni su jedna velika stvarnost. Jedna velika stvarnost. Kaže, taj zvuk Jelice Sretenović ispuštaju vozači konja i kamila. Mm-hmm. Ajmo. Kaže, taj Jatagans bi odlepio na Daška, taj čovjek zaista nije birao. Osim reportažu sa snimanja Majstori, majstori. Hoćemo da, ove, nisam to video, ali... Pa božao kad izvedite onomatopeje, ko zna čega, bilo čega. A, Ljudevit Gaj, Ljudevit Gaj, kreator latinice. Jataganec, da, da, da. Nije jebo, samo ono što je bilo zavarjeno. Đure je predlagao simbola za jedinstvene lje, nje, dje i dž, samo dž se primilo. Zato što je bio Đura. Đura Đan, da, zašto mi trebalo da bude, na, po Đuri Daničiću ideja je bila da ova slova koja se pišu sa dva slova u latinici, nje, lje, koje još dž i ne znam što još, da to bude, recimo, da l bude l sa kovačicom, da lje bude l sa kovačicom, da ne bude l i, znaš, to je bila ideja. Mislim da to prošlo u slovačkom ili ne znam kojim jezicima, L sa kvačicom, N sa kvačicom, D sa kvačicom gore, to bude Dž i tako. Kvačica sa Z. Da. Ove, pa kaže, mlađe, stalno se hvataš za zelenu kuglu, a ne ubacuješ. Da, to je bio ovaj, je to bilo iz, to je iz skeča sa gospodinom iz Belgije, ili tako? Ti stalno Johan bacuš. Van der Velde, Belgije. Sada ti stalno zelenu kuglu. Stalno ubacuješ prvu zelenu kuglu, to nije slučajno, ti si musliman i to onaj pravi. Tako idu skeča. Ove, kad zakovavaju u Belgiji. A sad sam se sad zakovavaju sa, u Rajosa. Znaš gde je ovaj zvanje na, na držač slušalice bilo od esencijalne važnosti? Tamo gde je bio zaključan brojčani. Da, gde nula. Sećaš institucije zaključene nula. Gde neću, pa da ne možeš zoveš mobilni, da ne možeš zoveš. Ne, može, ne, ne, da ne možeš zoveš. Da ne možeš zoveš inostranstvo zaključena nula. Pa ne možeš zoveš ni brojeve koji sadrže nulu onda. Pa verovatno. A nula je bila, ne, nego ne možeš zaključiti. Ali primaš pozive, to je fora. Pa primaš pozive, da. To je bila fora kad su klinci pravili velike telefonske račune, roditelji zaključuju brojčanik i onda on, kad hoće telefonira, odključuje i zove. Posle vrati. Posle vrati. Kad dođe Joj, da, kad jedna zvala za koga, kaže, mi imamo telefon s brojčanikom, a to bilo tužno. Majko, milo. Pa nije moglo s brojčanikom. Malo što je bilo tužno. Ta, tu, ne mislim da tu cijela Srbija naučila šta je tonsko biranje i da ga uglavnom nema. Da, da. Imao sam tonski radar za pusne telefone, kao mali digitron sa zvučnikom ga prisneš u slušnicu pa svira tonove tonskoj centrali. Da, ali to je, ovaj, to je bio tonski radar, je bio kada nemaš, kada telefon nema, kada slušaj, kada telefon nema tonsko biranje, dobro. A imaš tonsku centralu, onda si mogao s tim, da imao ja, to se dobijalo uz neke stare te Panasonike. Ali ti to nije vredilo ako nemaš tonsku centralu. Ja nisam imao tonsku centralu, bili smo prikačeni. A mogu jedno drugo te pitam, jednu stvar. Bilo je nešto što je mogućavalo tebe da sa drugog telefona uključiš svoju vlastitu sekretaricu. Preslušaš, da. Šta je to bilo? Pa ti imaš kao u ovoj... A to je bio se ovako nešto kao mali daljinski. Bio, i on ti pusti tonski signal. To si mogao s time da radiš. Taj to je zapravo služilo za to. Da recimo preslušaš, na primjer, ideš to negde... To sam video negde pa mi neko pričao, ja to nisam ideš imao. Ideš negde gde nema recimo... Ovaj, na Nelonu sam video to. Ja sam pitao šta je ovo, kaže, znaš šta je to? Rekao, zaista nemam pojma. Da, na primjer, imaš sekretaricu i tvoj... Imaš sekretaricu, baš bilo dobro. I onda ti snimi nešto. I sad ćeš preslušaš daljinski. A zoveš sa telefona koji nema tonsko biranje. I onda nazoveš svoj broj. Mm-hmm. Sačekaš da se uključi signal za sekretaricu i onda tu spravu priključi prisloniš Milica Miloška, Milica Miša ti se uključi. Da, prisloniš taj mali i otkucaš trocifreni broj koji si ti zadao kao šifru za puštanje tvoje sekretarice i onda prislušavaš poruke. Kako je to? Šta ti je tehnologija? Idi vega. Zbog tog Rambo je žoltika na jednom prvom maju spalio ranu na nozi vrelim nožem jer je stao na sekiru. Završio posle na urgentnom. Jebi ga, nije uspjelo, nije imao iglu i konac u nožu za lubenicu. Žoltika, ma koliko ovo je jako. Ali nije imao iglu i konac u nožu za lubenicu. Nije imao šup. Zabava, nikad ne nastavi zabava. Pađeš, ima Rambo nožu? Nisam. Znaš kakav sam ja imao Rambo nožu? A ima si on. Znači, donela, pravi Rambo nožu. Pravi Rambo nožu, donela Baba Ljubica Goranova nama i meni i njemu dojela. Znači, Rambo nož za me... Imao sam Fami po Prizren, omladinski nož, Rambo koji je bio 100 glavu za bilo koji. Plastični. Koji stvari bio Hitler i Jugend nož, koji su samo preimenovali u omladinski nož. Omladinski nož. Fami po Prizren. Rambo
nož bio, znači ovako mogu se kupiti komisionu i u Army shopu ovaj u Majoru. Koje to godine već bila, izvinim? To je neka 89. 90. A, volao bi tada sam znači, ja imao. E, plastična ova korica, e onda ga izvodio, ono, na, isti ramu, znači, narečka sve, gitaru. Imao, e, ali najvažnije imao kompas na, na ovaj, kompas na... Kompas nije radio, bi iskrivio, znam je radio, koji. Ja je bio, bio vodeni, kuglični vodeni kompas. Sećam se lažnjaka tih, onda, sećam se ja tog noža, jako dobro. Odvrneš, a unutra... Fora je bila ona udica, kružna. Udica, najlon, šibice. Sve je bilo unutra. Znači, kako je bio dobar. Onda, ovaj, Sport bili. Znaš kakav je bio, to, to, to je bilo takvo loženje, mlađe. Sve je bilo ne možeš da sandvič. Sandvič. Garnirani. Garnirani. Hot dog. Hot dog. Igla ikona, digitron. Hoćeš gluposti koje ti ne treba. Video rekorder, devojka. Šta će sve ima u, u držci Rambo noža? Oh. Ja sam se jako loži na to kuklenje. Znači, taj, ti Rambo, taj Rambo noža prvo namla... izgleda kao e, ništa. A sam prvi bilo kad Donald Donald je opet Donald i meni. Ju jebem ti sreće. A odakle vam je to Donald Donald? Turski. Iz Turski. Baba Šverela? Da, da, Baba Šverela iz Turski. Šverc Komerc? Šverc Komerc je ima, nje udnosila master se stalno, nisam imao nijednog jebati. Ali, ali Rambo nošno dobili boje. Pa mogu si da izdelješ ako si bio pravi Rambo. Rambo na svom deci napravio, svoji deci napravio Grayskull sa, ove, kako se zove, sa Rambo nožem. Baš bi da li se kupi Rambo nožem. Ne ima da se kupi na nevom ono stvariš. Stvarno ima sa... Ne ima lažnjaka, imaš koliko hoći, imaš hiju dinara. A, ne, ali... Imaš lažnjake kako hoći. A, ima dobro, ne radi kompas. Aj, turski je lažni. To kompas nikad nije radio nikod jednog. Mislim da ti... Nama radio kompas stvarno. Ti radio 100%. Bilo je one, one okrugli. Kompas turs ti je radio, dođeš direkt radio kod Ramba. A, znaš kako da u čepu od drške bio, znaš kako? Nije bio u čepu drške, ovaj bio, ovaj bio. Ne, na... u čepu od drške bio. Znači nazad dolete bio kompas on je okrugli. Odvrneš ga. Ona je okrugli, znači kao je... bonglica. Da i postaviš ga onda na. Da, da, kad ga kad držiš, kad držiš uspravno, sa sečivom na dole, ti pokazuje radio je bre super radio. Znaš kako su bili, ti noži su bili baš dobri. Znaš kako su bili robustni, onako. Pa jeste, gde ti taj nož? Nemam pojma, jebote, nemam pojma. Na vikendici. Negde nesto u vihoru nečega, ono. Rambo. Možda ako si, možda ako si me življava. My most valuable possession. Možda 90-ih si ga izgubio. Skoro sam ga zaboravio. Znaš kako bila dobra ta, da, da, bila dobra ta korica koja ima, ima kao da staviš na kajš. Šta ću, čekaj ću ti evo. Daško, mi ne ste Daško, Daško kad je išao u rumu, policajaš, Brian Denhigan ulazku u rumu zaustavio i rekao mu, šta ti je ovo, ono on kaže za lov. Šta loviš sa tim? You name it. Ja se odno setim ovoga bre, onih četnika iz onoga, ovo, ovo mi je nož, ali to nije nož za klanje, to je nož za otvaranje konzervi i za kruh. Naš onaj čuveni, da, da, čuveni da, da. Snimak sa vratišta. No. Ove, kaže, vi se smetali za žoltiku i živa istina. Banatski Rambo 1 kroz 1 spavao na drvetu, spaljivo rane, pravio luk i strele profi. Za divno čudo još je živ, radi kao viljuškarista u kanjižu. Kakav bog, kakav bog. Pozdrav za žoltiku, Rambo, pra, jedinog pravog domaćeg Ramba. Oćemo ga kod Vanja Bulića. Tako je, u crne bisere. Jesmo mi prošli ovaj, nismo, nismo, hidmeti, nismo ulazimo u hidmeta. Hidmeti. Jako sam, ovaj, cenim to, cenim te. Ima smo, ne smo mi te najhrabrije drugare koji su se oblačali kao ninđe, silazili niz oluk, pa trčali u toku noći, obučeni kao ninđe, odlazili kod devojke koja im se sviđa, pa virili kroz prozor, pa se pretrčavali nazad kao ninđe. To je ko ima sreće da mu da kupi čitav to letni ninđe trening i da mu da dobi ninđe odelo. To, znaš, to letni ninđe trening moj, od moje, od Kevin Kume sin. Mm. Znači, on imao jebote, imao je to... Imao i kompletu dela ninja. Kompletu dela, imao je čak, imao tomfe. Au, tomfe. Sviš tomfe. Kako je? I imao je strašnje, imao neki... Imao šurike neki. Imao šurike, ne da. Pa, naravno, šta će drugo biti? Što su me rojete nikim stoliko volili? Pa zato što nisu dali da se samo povredi. Šuriken je bio majstorija za samopovređivanje. Mi smo ih pravili od ovih... Znači, čega smo ih mi pravili? Od konzervi. Mi smo pravili da... Ti sećaš reklamnih ali, limova... Ali Goran Đurić je napravio pravi kaljenje. Ti sećaš reklamnih limova Milan vidak fu toga koji bi razbio. Da, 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 mali okrugli limo. Kako to bilo? To bilo bacano iz aviona. Nije je. Bilo bacano iz aviona. Zašto bilo svuda po gradu? Nije bilo svuda po gradu, bilo je svuda u tvojoj okolini, se nešto pravilo tada. Pa a čemu je služio taj mali okrugli lim? To je bukvalno ništa, to je samo bila jedna pločica limena okrugla da. Sa rupicom gore i pisalo je Milan Vidak Futog. I bila idealna za iseći u šurike. Iseći u običnim makazama. Da, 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 a makazama za bašto se moglo isto iseći, ovim za ruže. Ruže, da, da, da. Da. A napriti dimnu bombu od alu folije i lopci za ping pong, znači nikad nije radila znači, ta dimna bomba. Znači nikad nije radila. A nije bila dobra. Koliko nije bila dobra, baš je pravila guz dim, čoveče. Kakav si lud. Guz dim? Ali ti je trebalo, samo ti kažem, nije ti trebalo, slušaj. Kakav si, guz dim guz pravila? Guz beli dim je pravila mlađo, čoveče, odlična je bila. Papa se, mlađo, noj, on, dobro, odlična je bila dimna bomba. Ma nije bila dobra. Mlađo, to rokneš ulaz, znači ne vidi se ulaz 10 minuta. Jedna ta je dosta bila.
da napraviš, ali znaš što je bila fora? Ne, apsolutno nisam. Ta prava, mlađe, ta pravljena zimna bomba. Ja sam u alufoliji. Ne u alufoliji, nego u staniolo čokolade. Bilo je važno da ima, bilo je jako važno da ima onaj papir. Sveći su nekada stanioli za čokoladu da, imali papirni papir slojnost. E, to je bilo jako važno. U foliji nije radila. Sa tim sanjem je radila. I onda napraviš, jako je dobro, moraš da jako dobro nasackaš i da je onda zatvoriš jako da je nabiješ onako. E, znaš da smo mi čoveče jednom u kvartu radili, kupili smo sve teniske loptice u gradu. Drugar išao u lovo tursu Petrovaradin. Kupili smo, znači, utucali smo preko 300 loptica za ovaj kako se zove za ping-pong. Jebote, smanjite pobiću decu. Mađo, znači, pod, to su organizovali u mom kvartu Dobrica i Alen. Znači, Dobrica i Alen su... Na... Ko će drugi nego Dobrica, naravno. Što Dobrica, Bica, Dobrica. Opozicija. Opozicija. Dobrica napravio ovaj, nagaznu minu. Kako dobro bilo. Šta je bilo, kad staneš? Buđe, bilo kao, kad staneš da se upali neko sranje na buđe, on je Mario, čovječ, se to pravi. Mario se postao, što je na onoj stvari, Mario samo nestao 91. On se kao pitao, gdje je Mario? Na Mario Hrvati. A Mario bio Hrvati, pa se morao celiti. Da, morao se celiti. Tuga. Kako što stvari koje nisi tad bio svestan, samo njeno nema Mario, nema više genijalnih paljevina, nema više genijalnih, ono, eksplozivnih naprava u, ovaj, kako se zove. Mario i Dobrica, znači, to su bila ono, bukvalno ono BBC Bad. Nerazdvojni, da. Obožavao sam ih. Znači, vidiš, Mario i Dobrica idu negde nešto. Nabavili su nešto. Zašto će da eksplodira ili da gori? Znači, najviše na svijetu sam vodim šta oni rade. Ono. Pa naravno. E, i, one, i onda bi, Alen kao pridružen član. I onda bi njih trojica, oni su pravili... Kao bratstvo jedinstvo. Oni su pravili Srbin, projekat. Srbin, musliman i Hrvat. Oni su pravili... Nisi ni razmišljao o tome. Oni su pravili projekat. Oni su bili Jugoslavija. Da, vidiš, jebu, kad su se raspali, raspala se Jugoslavija. Da, da, da. Ovi, dobri ćemo majicu Dead Candy's Riot. I kod nas je Alan pravio zranje. Iz... No, majicu Dead Candy's Riot. Kod nas ima Iron Maiden majicu Alan. Kako su... Da, oni su slušali. Napalm Death je imao isto. Ono čovječ, to je bilo ono... Nije, ovo ima baš tako Death. Ovi su bili u tom fazonu, znači, ono, znači, ovi pravi. Alan znao da napravi luk i strelu, ma to je nešto kako. Dead Kennedy's D.R.I. Pa vari u drvo. Napalm Death, Cannibal Corpse, znaš, ono, od njih sam čuo. Da, sve lepe, sve lepe bendo. Pa, sve carevi. Ko će biti, ako to neće biti piroman kvartovski, ko će biti? Naravno. A ja sam bio njihov pripravnik, razumeš? I onda, ono, kao, projekat najveća dimna bomba. A onda smo posle otkrili Garvan, pa se nisu morali kupovati dim, ove, ping-pong loptice. Da, ja, Garvan za čišćenje odžaka. Ja ne mogu da prihvatim, da, ne znam dakle vam to. Mlađo, dimnjak od ping-pong loptice radio ko blesav. A kad smo napravili taj veliki... Radio, nego mislim da samo tvoj osjećaj bijem da je to mnogo više dima mlađo, nego što jeste. Slušaj, znači, dimnjak se baca u ulaz da zadimi ulaz. Ne, ja nisam zato. Ja sam teo da budem ninja beli, da bacim ispred sebe to, da se to digne. I ne, to se zapravo, to pališ u paljačima. Kad nestane da mene nema. Pališ, zagrevaš u paljačima dole. Da, naravno. Zagrevaš u paljačima dole. Zagrevaš i onda zgaziš. Ne zgaziš. A moralo se zgaziti da bi krenuo dim. Ne, samo ako malo jače baciš u zemlju. Pa to da ne pukneš. Kreni da izlazi dim u linijicama. E onda uzmeš pa brečiš ga malo, malo ga jače udariš. To ninja moment. Da, i onda krene da kulja. A bila isto fora da se ove, isto tako ubaci u poštansku sandviču. Pa dobro, bila sve fora se ubaci u poštansku sandviču. Škresačak kad uđe poštansku sandviču, kad ga rastori, ništa ne ostane. Da. A komšija posle dođe i mi isto... Jebem ti ko su ovi kreteni! Nego ima isto takvu frizuru kao da mu neko bacio kresač. Jebem ti kretene! Dva stepena u Subotici, pa onda ovako da vidim. Sombor 1, Novi Sad 1, prijatelji, mošnice vam ne rade baš sve ovde veje, mečeva. Ovde baš Miki mečeva. A bukvalno ništa nema. No i sad Kepan u plusu, Zrenjanin 0, Kikinda 2, Skrovac 0, Loznica minus 1, Mitrovica, Krompirčina, Grmljavina je u Loznici. Dani Grmljavine u Loznici. Dani Grmljavine, da, Thunder. Ovaj, Valjevo nam je minus 1, Beograd 0, Kragovec 0, Smerska Palanka 0, Veliko Gradište 2, Crni Vrh minus 1, Ladno u materinu. Negotin 6, Zlatibor minus 5. Cijenica minus 4, Požega Kraljevo 0, Komunik minus 1, Krušumlja 1, Krušovac Ćuprija Niš 0, Leskovac 1, Zač 5, Dimitrovgrad i Vranje 2. Evo, to ćemo se izvući, znači cela nedelja će biti skrnavo. Zima je Ali danas i sutra, ono sneg, pisto, mate. Osam je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Johnny, Strung Out Johnny, Iggy Pop. Strung Out Johnny. Heavy Rotation, veliki hit.
A ove, mi ulazimo u drugi sat i to na kraju treći, drugog sata i ulazimo u treći. Posereš se u novine, upališ, staviš komši pred vrata, upališ i zvoniš, komši izađe, počne nogom da gasi, tako jebi ga satelit. Satelit, satelit, najjači je grad, neka će se s njim, najjebaćeš tad. Ono što je znam poznato da u filmu Čovjek zvani Rainbow upravo tako pokušavaju da zovu treći svetski rat. Tako što kineskom ambasadoru zapale ispred gajbe. We're gonna start World War 3! I onda mu, mu namese to i zapale, on zgazi, unutra je radioaktivno govno. Znači to je radioaktivno govno na koje je doneo iz Vijetnama Rambo. Ovaj dana gledam Malcolm in the Middle, razmišljam kome su deca napravila pakao života pa je napisao tu seriju. Da li se neko od tvojih malih drugara ocelio u Ameriku? Ove, nije, koliko ja znam. Novi Sad GSP 100 puta im JBMTR ladno su optimalizovali, napravili efikasniji red vožnje, koja je sramota lažovi, opleti dale ne znam, ako postoji jedna stvar od koje sam stvarno izbegao u životu, to je GSP nisam baš mnogo postigao u životu nisam se obogatio, nemam baš čime da se podiči materijalno ali ne koristim gradski prevoz i to smatram svojim najvećim uspehom u zemlji Srbije. Ja znam, to nije normalno, da u normalnim zemljama ljudi koriste gradski prevoz, ali, da, sve bi trebalo da je ali to je u zemljama u kojima gradski prevoz se kaže na polzu narodu. Ovdje je to jednostavno apsolutno sredstvo ponižavanja i kontrole stanovništva, što njihovog vremena, što njihovog kretanja. Ovdje je stvarno ono, čovjek je sreće koji nema posla. Mislim, u GSP nisam godina mušao, tako da eto, bar sam to postigao u životu. Ovaj Vučić, naći ću neko ko će da me nasledi, rekao je pijan posle šeste čaše vina. Novi pred kako je novi predsjednik Crne Gore odvratan lik, pogledaj mlađe. Koliko je odvratan. Da, da, ono ma ne koliko je odvratan. Ja, jeziv, jeziv. Kladioničarsko tamjanđijska faca, taj je forma ideale, ono, odvratni taj. Ne, meni je baš onako omladina ovaj, smrdina, SPS-a. Smrdina, znoj drkanje i denim. Ono, baš je, znoj drkanje i denim. Ne, baš je ono omladina SPS-a. Omladina je DSS. Pa da, DSS u stvari, da, da, odvratan da. On, mislim, to je, on je anti DSS po mentalnom sklopu. Verovatno je bio. Verovatno... Ne, ne, lik je DSS od, lik je DSS od po mentalnom sklopu. Po mentalnom sklopu, pa da, pa da. Jeste, jeste, u pravu si, ima taj... Pa lik je ono, znaš, ono... Ima taj ono saradnik okupatora, face je, ovo, ga, ne znaš što je to. Da, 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 da. Ove, Jakov, Juri 3-0, najvažnija bitka te predstoje. Ne predstoji nikako, najvažnija bitka u junu će taj tvoj ono četničko-evropski pokret da, ovaj, da razbije, jer naravno zna se da posle pada DPS-a sledi preletanje, vi ćete svi da ih prihvatite, naravno, i onda će da u izbor, na izborima u junu ćete da dobijete dvotrećinsku većinu, koja će vam biti neophodna da proglasite državnu zajednicu Srbije i Crne Gore. Animal Planet. Hitovi non-stop. Dobra stvar od Garbage, ova, ja stvarno ne znam šta da kažem. U prethodno Foo Fighters, onako klasičan Foo Fighters, ništa ovaj, previše. Ne, ova stvar od, Garbage je kao, liči me podsjećam na band Epoxies, nije on je bio dobar, dobar elektropunk band. Vozi, vozi, dobre. It drives... Hoćemo mi neko... otići u zatvor da prenesemo turpiju našem novinarskom kolegi. Da mi je neko pustio Daška i mlađa da mi ne kaže šta je pustio, a da čujem samo muziku, uvek bi nepogrešivo znala da ste to vi, ovo bi trebalo da bude kompliment. Hvala, hvala. Ove, šta radiš u Foo Fightersi posle smrti bubnjara su nastavi? Da, spremaju i novi album i novu turneju, ne znam za koji će, još nisu objavili. Da. Neko vežba s njima, ali nisu rekli u javnosti koje je bilo pitanje. Spekulisalo se da li je to ovaj Pearl Jam, a bubnjara li on je onda se oglasio i oprasio i rekao da nije on. Znaš ko je? Ne znam ko je. Dave Grohl. Svirači i gitaru i bubanj. Pa ne bi me čudilo. Trči pa pazi, kad me ne bi čudilo da na snimku to uradi. Trči gore jebi, trči dole ljubi. Pazi, na snimku će moguće da će na novom albumu to da bude, ali ne može tako u live. Ali ovaj kontam da će ludak snimiti novi album. Može tako? Se sin. Sin je ono dosta dobro odsvirao ovi My Hero. Sve to taj snimak. Šta je sin bubnjev? Preslak sin njegov svirao bubnjeve na My Hero uživo. Da, mali je. Pa mali nije još ono. Da. Ove... Heroj manji od palice. Da, da, da. E, vidjet ćemo, ovo je nova stvar. Heroj manji od tame. Jeste. Ovo je nova Foo Fighters. No, no, mislim ovo je iz 2021. Ovo je iz 2021. Tako kako da teku, baš nova. Kako teku zatvorski dani DJ Vučićević? Ja ne znam, s obzirom na što je novi, on je novi, trebalo bi da se nađemo, mađu, da podržimo čovjeka. On navodno treba da bude 6 mjeseci u zatvoru. Daj. Znaš, mislim, on će biti 6 sati u zatvoru, ako budi išići da ga slikali. Je prenoćio u zatvoru. Pa dobro. Prebacio je moj zatvor. Zatvor Željka Mitrovića, koji mu je ona... Evo još... U kom zatvoru je prenoćio? Prebacio je moj zatvorski staž. U kom zatvoru? U Bačmanskoj tamo. U... To je kod CZA okružni zatvor.
Matori, noć, ako bude noć, u zatvorio noći će u noći će u kancelariji direktora. Upravnika, da. A kontra do tamo bogon, da kad uđe tamo. Keveti, ono, znači, još je ono veliki borac protiv ono, taj nepravde. Čovjek ne, taj čovjek ne bi smeo da uđe ono, u džen pop, što bi se reklo, jel bi ih ono... Jel bi ga ono rastrgli, tamo su ljudi koji ima, ono, to ima gomila ljudi koji ima on inače, nisu oni u zatvoru zbog njega, ali ljudi koji su u zatvoru, koji su i pre toga bili pacijenti njegovih ove, kako za tabloide koje on ono, upropaštava. Čisto sumnjam da bi ga... Da bi ali opet s druge strane, pola, možda pola, bi se, pola mislim, platio, da SNS bi platio svima da ga štite. Šta je tebi, on je tamo... Da, SNS bi platio ekipi da ga štite. Kakvi bi, on je tamo baš malo vodio. Mene baš živo zanima koja je ideja iz ovoga. Mislim, dugoročna ideja, dugoročna ideja da se obesmisli sve. Da se obesmisli sve, naravno, to je ultimativni cilj. To je glavna stvar. Cilj je da se obesmisli sve, ali konkretno da se obesmisli institucije. Cilj je da kad nekog uopšte kaže, pa šta ja sam bio uhapšen, pa šta je bila nikakva. Cilj je da se normalizuje, da se normalizuje robijanje novinara. Tako je. Kroz ovo kao bio je, ovako je bio. Čovječe, on je borac za slobodu govora. Čovek kome predsjednik države nudi da da svoju jednu platu, kao da li svi je to? Svi te bednike. Kakva zemlja smrdljiva ono. Znači, mlađe, ti i ja živimo u društvu i krećemo se u krugovi. Čak i dva, ako su krugovi u kojima živimo koncentrični, dva kruga iznad naše kruga je i dalje Dragan Vučićević apsolutno smeće. Znači, mi ne poznajemo, ni ti ne poznaješ nikog lično kome Dragan Vučićević nije smeće. Tako je. Čijenstvo, to nije toliko smeće da... Znači, ljudi s kojima se ne slažeš ko gomilu stvari. Ne, ljudi koji njega drže znaju isto da je on smeće. Pazi, reći, shvataš, to je poenta, nije, ne radi da, se o tome. I ti lik koji je protiv nezavisnosti Crne Gore ste za to da je Dragan Vučićević. Tako je. I ti lik koji je protiv migranata ste za to da je Dragan Vučićević smeće. I ti lik koji ide da bije pedere ste za to da je Dragan Vučićević. Znači, tu se nalazimo. Tu su jednostavno, to je toliki, znači, ono, ali mlađo, i sa svim tim ljudima zajedno, mi nismo većina. Većina ljudi u Srbiji misli da je Dragan Vučićević super. Da je borac za slobodu govora. Ne samo da je borac za slobodu govora, da on je jedan pametni čovjek sa informacijama. Mm-hmm. The man who knows. Znaš, da on čovjek koji pije se izvori. Jebote, on uređuje državni fanzin u kojem ne, događaju parama. Manje više. To je najvažnija stvar. Mađe, on je na Pinku svaki jebeni dan. On prima platu na Pinku, on ide na posao šešće. Kod one retardirane ludače. Tako da sedi da smatra. Zajedno sa Večito, sa Krstićem, Šešeljem i još dva neka ono, užasa ljudska. Se pazi, mi ni u tome, mi nismo ni deo većine. To je sve Milošević ni u tome. To je sve Milošević. Većina Srbije ne smatra da je Dragan Vučićević smeće. Ne. Samo što ti ja... Većina Srbije nikada nije izašla iz Srbije. Većina Srbije nikada nije bila u pravu. Ništa nije videla van Srbije. Većina Srbije nikada nije bila u pravu u celoj svojoj istoriji. Nije bila. Nikad, u celoj svojoj istoriji većina Srbije nikada nije bila u pravu. Većina Srbije su glupani. Pa da, ali ništa glupi se... ljudi koji žive, da. Koji ono kao u životu ono donose odluke suprotno njihovim interesima u svakom smislu. To su ljudi koji su zatrovani nacionalizmom, da. Toliko i bedom, siromaštvom. Ali kažeš, ima kažeš, nacionalizam, postoji, siromaštvo, jednako kažeš, zlo. Koliko je neverovatno da ti i ja ćemo se naći oko toga... I govnar luk lični. Oko toga da je Dragan Vučićević govno, ćemo se naći sa gomilom ljudi s kojima se inače ni u čemu drugom ne slažemo. Ali ćemo i dalje sa njima zajedno utvoriti manjinu, jer većini Srbije, a to su vernici Pinka i ti ljudi, je on kao nešto. I sad nje, oni sada, s tim ljudima, ono što je nama Monty Python je absurd, ti ljudi sad ozbiljno kao brinu za njegovu, kao, eto, kao on je u zatvoru, žuta govna nisu. Ta je u zatvoru, a one što je pisao da je u Srebrenici genocid nije u zatvoru. Kako to? Da, naš Dragan mali ovaj što samo zato što brani predsjednika i borbicu kojeg napadaju ovi iz celog sveta, on je u zatvoru. Zašto? Zato što podržava predsjednika Putina i borbu za slobodan svet. A ukro nacisti nisu u zatvoru. Što al tako razmišljaju stvarno mlađi? To nije nikako pretjerivanje. Oni tako razmišljaju. Ispotpuni idiotizam. To je tako, kao više od tako sad, eto i šta, kako da čovjek ne popizni, čovjek obuzme bez što je najveći saradnik režima u zatvoru, a predsjednik se nudi da mu plati kauci, da mu plati kaznu da ne ide u zatvor. I kao, pa šta kao? Predsjednik gađa, to smo platom sve. Predsjednik kaže, rešava, pa šta, to mi je jedna plata. I onda ga niko ne pita, od čega ćete živjeti ostatak mjeseca? Pa piće vino koje je dobio od ranije. Pa ne, ali kao, pošto vi živite svoje plate. Pošto vi navodno živite svoje plate. Od čega ćete? Ja ne mogu ni za što da dam svoju cijelu platu, ni za što.
ako dam za nešto celu platu, nećete mi bilo kao, moraš ne. Da radim nešto, ono, da kopam nešto, da bi imao da jedem. Ili da gnjavim ljude, da mi daju da jedem. Bukvalno. Da, znači, ako ja ne mogu da dam celu svoju platu za nešto. Dobro, on je predsjednik, on ode njemu s koju kafu, kad ustane ujutro, ode na posao, tamo dobije šta popije. Pa ne, to super kad se... Ide znaš, da jede, gde ide da jede, u menzi. Meni je u režimu, kao što je našto najljepši ti raskorac između onog što se priča, onog što se zna. Znači, između onog što je javna tajna. Pa na to oni drkaju. Pa da. Oni zapravo drkaju na moć. Tako je, drkaju na moć. Znači, on voli da dođe i da kaže, da. Koliko je vidiš prstiju, to je to. Tako je, on kad kaže, vidiš, on kad kaže, ja živim od svoje plate, on osjeti malo, malo mu se ukruti kurac za to koliko te jebe, onako, koliko ti, onako, ja živim od svoje plate. Da, pa ne. I onda ovaj kao, a si vidio čo odlazak u zatvor? Moram priznam, dobro je bio fazon, dveri su bile ispred i donali smo sapun. Uručili smo sapun da bi ispred. To je dobar fazon. Mislim, će stvarno kao, pa ja rekao, on će sad, kao danas počinje štrajk glađu. Što ja bih volao da on umre od gladi, jebi. Mislim, kad bi, ja bih bi uključio rad zlatnu ribicu. Da on će počinje štrajk glađu. Kao danas idu zatvor, danas, sut, jučer ću zatvor, danas počinje. Pojao još fan, jedan zatvorski obrok je pojao i danas kreće u štrajk glađu. To se zove, idemo na ručak, ako postao godin štrajk glađu. Ma ne, ja ne zabavim. To je ono... Kako bi bilo dobro da on umre od gladi? Kako bi to bilo super? To se neće desiti. A naravno da neće, ali ono, a boy can dream. Taj čovjek neće biti u zatvoru. Kako to ne? Ne, mene zanima, mene zanima. Nemoj se... Ne zanima koji će vrsta kao... Nemoj maštati njihove u izmaštanost. Sećaš se kad je Boško Obradović štrajkovao glađu, pa brago Boga mi izdržao jedno, koliko 11 dana? Pa izdržao do jaja, da. Da je Boško Obradović je baš on izdržao, ali se znalo da iz toga nema izlaza, da je ispod glup, mislim, ispod glup. Svako, ko krene da štrajkuje glađu, ne umre od gladi, je debil. Ne, štrajk a ne dobije, ne dobije, ne dobije šta je trajko, pa da. A ja u stvari kad bolje rad, mislim u novijoj istoriji, ja se sećam samo ovih irskih mučenika. Ovih de... Znam, daš kao, sebe napakoštavati, sebe razjebavati zarad ono višeg cilja, koji znaju za koji ćeš odustiti. Za koji ćeš odustiti. Samo mučenje. Pa, da. Znači, najviše svetu mrzim bilo kakav štrajk ovaj, povređivanjem sebe. Povredi onog protiv koga štrajkuš. Ko cikli su radnice i prst, odseci gazdi prst jebote, bog šta s tom nije u redu, ono. Pa sve nije u redu. Pa mislim, mani me, kako su to hrišćanske gluposti, ono. Mani me mazohističkog za ono borbe za bilo šta. Štrajkujem glađu, pa mislim, ne pada mi na pamet. Štrajk glađu. Nego mi je samo nije jasno, kako oni misle, na koji će ono estrada... Oće recimo Željko Mitrović dobiti pravo da... Da ćemo dati specijalno nešto tipa da on u zatvoru njega snima. Pa naravno. Nešto. Dobit će sigurno. Imaće emisiju da se javlja iz zatvora svaki dan. Da će se javlja. To ću napravit će po seminariju. Onda će ova... Onda će ova ludača. U tupet u ludača da prokrojim krijumčar i onda da skreće se štrajk da on krene da pobegne. Zviska bi tako neki nekim čudom desilo nešto tipa da on sad sad desi tako neka situacija da on kao naš da ne može da se izvuče iz toga. Kako bi to bilo? Kako bi to bilo ono? To bi bila poetska pravda neviđena u istoriji da taj čovjek rikne da štrajka glađu. Ja bih počeo, ja kad bi on umro od gladi, u štrajku glađu bih počeo verujem u Boga. Ono. Bukvalno, bio bi ono kao nemoguće. Mora da postoji inteligentno biće koje se ime upravlja. Kad je napravilo ovako misliš, nešto kao super. Kao Kin Pili skeču kad je ovaj kako se zove, po, kad je igrač na futbolu toliko fejkovo da je umro. Da je umro. Pa, to je ta varijat. Da. I pa ga Bog vratio nazad. Pa ga Bog vratio nazad. He faked it so hard, he died. He actually died. Ali, znaš, ovaj kao, on, a juče odlazak u zatvor, on je kao dolazi, donosi mu sapun, a Simo Spasić se der u megafon. Si vidio to? Ja ne mogu. Ja ga čovjeka ulazi, ovo stoji, između kapije. Ja vidim tek Simo Spasića još jedno. Ali njega kao razvoj ga kao zagru, stavim ruku na rame, kao hvala ti, brate. Ovo se dere u megafon. Ovo se dere. Nova SS divizija! Nova SS divizija! Nova SS divizija! Kakav kretenčin, u majici N1, ispod zastava Amerike i Nemačke piše zli junaci doba. Nešto, neka parafraza na junaci doba slogano. Stoji ona... Taj hodući čovjek sandvič koji urla. Dobro, on zna kako zatvorni silovatelj koji je bio zatvoren. Pa naravno da zna, evo. On je osuđen silovatelj. Psihopata, pogani. Šta naša basko, Aleksandar Vučić, ne bi mogao spavam da znam da sam unajmio Simu Spasića za bilo šta. Ne bi mogao spavam, bilo bi mi sramota, ne bi mi se digao kurac nikada više u životu. Aj, brate, komu dolazi na slavu kao kum me zajebaš, pa ne, ali ono kao... Je, ono tamo kad bi se krenulo, koliko godina robije, ima cijela ekipa, ono znači... Nešto godina robije, sad govorimo o estetici, samo estetici. Znači, kao samo estetici govorimo, kao tipa, ja, njih loži to što u ime ekipa ima milion godina, ali kao Sim Spasić, to je baš ono kao,
Znaš, znam šta ćeš da kažeš. Žiko Bretković, Miša Tumbas, to je taj red, ja. Ono, znaš, kao ono... Jako puno, ne, ne... Tako, ono, kako ti kažem, to ono... Pa nije, ovi su, pošto, znaš, nemoj mi jupiterijance mešati sa... sa pa sa znam, ali to je taj... Nije to isto. Ovo je... To je isto, samo što su ovi politički instrumentalizam, da je neko, da, da je neko hteo. Pa mlađe, to su ljudi, kako ti kažemo, ono, ja bih ga oštećen ljudi. Simo Spasić je zloma, to je, ono... Ali to su oštećeni ljudi, to Simo Spasić bi u Švedskoj jednostavno bio na nekom programu, ma. Nešto, bi bio, bio bi nekoj od institucije otvorenog tipa, pa bi, ne znam, sadio drveće, pa bi, znaš, ono, kao on ti, ono, u nekom drugom sistemu bi on bio... Psihopata, bre, ono... Svi su oni oštećeni ljudi, sa ono kao, ali ti kažem, ono, ovde taj sistem njih ono utilitarizuje da rade, znači, da, ono, ti svi ljudi koje, koje nazivaju kao, znaš ti, taj ulični frikovi, da, ulični da. Frikovi su ti ono, ljudi znam, moralnog pa znam, i mentalnog razvoja na nivou ono devetogodišnjeg deteta. Mogu ti takvi ljudi su... frikovi da budu ono kao neki dobri duhovi grada. Dobri duhovi grada, zato što ako je, ako, ako je dobro vreme, ako, ne, ako je dobro vreme, ako je dobar sistem, sistem poput SNS-ovskog će ti, ti da je hte, oni bi mislim da, da su bi, da, razumeš ono... A da nemaš svakog njih instrumentalizovati, ma, to je da neki hoćeš, ljudi su... Možeš. Pa ne, možeš pikci stole. Oni su na nivou deteta. Pa kažem ti, ali Simo Spasić nije. Znači, Simo, Simo Spasić je na nivou 12. godišnja. Ja mislim da je on mnogo, mnogo ovaj, užasni lik. Da nema, nema, on, mislim, misliš da nije on... On je samo polno zreo jebote, on je, mislim, on je mentalno na nivou 12. godišnjeg. On je drugi, drugi tip psihopata, ja mislim, nije to samo tako kao da je... psihopata povređivač, kažem ti sad, ali, ali njega su grumovali za to. Kapiraš, njega koriste viš preko 10 godina. Da, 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 da. On je kao ono, naš, kao master blaster. Da, vjerojatno bi bila cena za izlazak iz zatvora. Naš, nije on dovoljno mlađo, nije on toliko inteligentan, on je više, on je kao, znaš, on ti ono kao bring out the gimp. Pa znam ako dobija pare, kapiraš, za to dovoljno inteligentan. Bring out the gimp, mislim, i to ti on, nije ne dobio on pare, mlađo, on, on je jebote, on je bedan, ono. Mislim, on je bedan, on ti je, ono, nije on neki, ne. Nije on nikakav inteligentni pokvarenjak. On je zaista, ono, on, on ti je iskorišćeni, ali taj, mentalno retardirani čovjek. Konglomerat imbecila koji se, ono, koji se, koji se okupljaju oko Pinka, sve zajedno, ta, ta kaljuga ljudska, te, to, ti, ti grozi, ti ljudi koji su... Kako ti samo znao kako se oni, kako oni slavodobitno se valjaju u tome. Ne znam, ja to ne mogu da verujem. On bre drka na to, čoveč. Oni, oni su u fazonu, znaš li kako šta je njihovo? On je iskompleksirani paćeni koji je totalno netalentovan. Ja razumem da, odakle njemu to ponašanje i zašto došao. Oni, oni to doživljavaju kao... Kako? Oni su u fazonu, a eto im sad svi njihovi. Što to je Željko Mitrović to? Šta je, šta je, šta je, šta je o tu Željko Mitrović? Isto kaže ti, to je želja za moć. Ali znam, ali ti možeš da se okupi, mislim, zašto ti moraš? Zato što je to lako vidi. To su jednostavno ljudi koji uživaju u moći i onda kada se oni okupe, na, oni se oni na gomilu kažu, niste teli kad mi je bilo važno da me prihvatite u urbanu ekipu. Pa on je bio prihvaćen, nije, nije tačno. Nije nikad bio prihvaćen. A dobro, nije, nije bio tezgaraš, jebi ga. On je uvijek bio tezgaraš. U tezgaraškoj ekipi si bio prihvaćen. On je bio, ali on je teo, znaš, Nebojša Krstić sad je, on je, on je vlada divljan tog sveta. Razumeš? Da, da, razumem šta. A piš, nije mogao da vlada Divljan, vlada da, Divljana. Nije mogao, kad, je, vlada kad Divljan, je vlada Divljan s AliExpressa. On je sada, on je sada vlada Divljana, ako su naš u tom, kao našo je nešto, našo je svet u kom će on biti kao nešto. Ti znaš, ti treba da viš kad, na primjer, kao ti tako neki ti... Da, verovatno se ta, verovatno njihova, se ta nezitnica sa Pinka loži na njega. On je njihova intelektualna elita. Da, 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 oni napravili su svoje paralelni svet. Oni znaju da su oni uglavnom Sime Spasići. I onda kad im najde Nebojša Krstić, oni se... Ti ne znaš, gledaš kada on priča s tom Jovanom, Jovana se njemu obačkao, vi ste marketinjski stručnjak i stari umetnik, muzičar, on, muzičar, on, da, on, on, jada, on drka ispod stola kroz bušan džep. Jeste, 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 on nogicama ga, on nogicama sreće, mu daje, da, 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 da. I to isto i Bokan radi. Znači, ljudi koji su ono krenuli u, u onim u dobrim godinama su bili predmet sprdnje. Znači, kad je... Kad je znam, ali, znaš ko, ne biš Krstić da ga ipak malo odbranim, kad ga, po, po, kad ga se on tako, on je, on je, on nema, on je... Prikolica, razumiješ, bio prikolica. Znalo, to se znalo. I onda kad je jebiga, kad je ono auto koji vuče pri on je najgori ljudski materijal stvarno, mislim ono on je jedan ono Bokan. Jezim. Misliš da Dragoslav Bokan on ti je čisto govno. On ti kako ti on, on nema organi, on je savod govana. Njega njegova keva israla, nije ga rodila. Razumeš što on je, on je, on je govno. Ne, potrebi, znači ono kao ti... On je ceo od govana, njegov krvotak je od govana, mozak mu od govana, srce mu od govana. Znaš, ne, mislim, znaš kao, ne, ne treba mi da se pretvaramo u, u, u taj, ono kao, znaš, kad pričamo o tome, nema potrebe da postajemo taj... Šta nema potrebe, ti ima potrebe. Pa šta ima potrebe? Pa jebate, fašizam se pobeđuje spuštanjem na nivo fašizma. Pa ne, na spuštanjem... Nikako drugčije. Pa da li, znaš kao, taj,
čovjek je osuđen za ono... Šta je osuđen? Osuđen je za razbojnictvo i upad i pljačku. To ti kaže. Taj čovjek je mlađi. Razbojnik. Taj čovjek can have you killed danas. No. Samo što još nije tako odlučio. No. Dragoslav Bokan može da učini da ja nestanem. No. Razumiješ, ja ne zajebavam nekog ispod sebe. Ja zajebavam ove iznad sebe. Niko. Razumeš, ne udaram na dole, udaram na gore ljudima koji mogu da učine da ja nestanem danas, ako tako hoće. Da me niko nikad ne nađe i da se nikad to ne reši. A to su pritom ljudi koji ne znaju ono glavni grad Mađarski. Razumeš, to su ono glupani, koji ono ne vrede ništa. Su ljudi koji će ono koji mogu da učine da sve što mi jesmo i predstavljamo nestane za jedan dan. I da to nikog ne zanima, da to niko se ne otkrije ko je uradio. To je brate jeza. Razumeš što su oni su oni su prepodne Srbije. Oni su prepodne zlipajaci. Oni su prepodne zlipajaci, popodne su ono potencijalne ubice koji ti mogu sve, a ti njima ništa. Da, ali država Srbija je to 30 godina. Država Srbija, ali ti kažem, 30 godina država Srbija ako hoće da te ubije, će te ubiti. Posebno je groteskno to što se pokazalo toliko puta. Posebno je groteskno što ta grupa ljudi kojima možeš samo da se smeješ koliko su jadni, da. Imaju moć da te ubiju. Da, to je sad. A ne samo da te ubiju, svako ima moć da te ubije ako tako odluči. Ali ovima može da te ubije da se izvuče. Ništa to ne odgovara. Da niko ne odgovara. Ja bi ga... I da bude kao da te nikad nije bilo. Je... Sve što ti jesi, sve što ti znaš, sve što si napravio će nestati ako neko od njih tako odluči. Da. Pa to je tome izluđuje. Srbija 2000. A ali to je tako pa je tako. Kažem ti, ono, to se desilo i Ćuruviji, mislim ako ćemo iskreno. Pa to ti kaže čovjek koji je vredio. Grupa kriminalaca. Čovjek koji je vredio. Ubila, on je vredio. A grupa kriminalaca koji su by the way ljudi sa državnim značkama. I oni su ga oni su ga roknuli. Oni mlađi još za to nisu osuđeni. Pa neće. Oni su to radili toliko groteskno otvoreno. Ne. Znaš, on kao, tebi, mene će, mi ćemo, ne, nas će da nestanu, ono, upašćemo u teglu s kiselinom. Samo ti kažem, ako tako odluče, ako su odlučili za neko ko je bio vidljiv, ko je bio, i ubili su ga tako da pokažu koliko ih boli dupe da sakrivaju tragove. Kapiraš? Nisu ga ubili nešto sofisticirano, kao ono, za Stambolića su se potrudili da ga, znaš, kao, ovog su ubili bukvom, koji je tamo upuca ga u haustoru. Kapiraš? To je taj moment koji izluđuje. Da je kao čovjek čijeg ono, on kad odseče ono nokat na malom prstu, taj što ga ubio nije vredan tog odsečenog nokta na malom prstu. Pa to je nepravda. Ta nepravda koja najviše boli. Pa živimo u nepravdi. Znaš, kao ljudi koji nikad ništa nisu stvorili, koji su ceo život samo otimali, krali, lagali i jednostavno, će mogu da odlučuju o životima ljudi koji nešto stvaraju, koji nešto doprinose, koji nekom nešto znače. Jebi ga, tako je. Ne vidim nikakve smetnje da musliman ide na more uz dva uvjeta. Prvi uvjet je da idu na more u januaru ili februaru. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Alavej je jebote, snik po staklu šta. Alavej, Huawei. Mm. Kaže, moram priznati su dveri bile duhovite pred zatvorom juče po... Da, ono što su puno. Kad je zicer. Kako Boris Bizetić može 8 uloga u Bebe Show, a Dave Grohl i ja 2 bubanje gitaru? Da, on je otišao u zatvor da bi drugi novinari mogli zaglave u zatvoru. Pa naravno. On se borio naravno. Da i drugi mogu u zatvor. Ono otvara vrata. On se borio da i drugi ono mogu u zatvor. Ono otvara vrata za prave novinare. Da, kaže, jebate u istoj rečenici Vučićević i one i IRA. Ne jedan, nego 10 ovih, čak znam ih napamet zbog pesme Black Gears, Ten Men Dead, ovaj, 10 štrajkača glađu, od kojih je najduže izdržao ovaj, 1,73 dana. 81. ljudi koji su bili utamničeni. Ovi irski republikanci. Jezio. 10 njih je odlučilo da umre, čovjek glađu. Bobby Sands je najpoznatiji. On je 66 dana izdržao. 73 je najduže ovaj, izdržao jedan od njih. Ove, Simon Sasić je sociopata. Mislim, pogledajte razliku. Pozavi Crne Gore. Nećemo dati Crnu Goru, iako smo dva razruka loka. Dva razruka oka u lude glavi. Ove, kaže, tebi se ne bi digao. Njemu se samo na, to i na takve likove i takve situacije diže. Ove, kaže, mislim da nije mnogo država od Mesopotamije do danas imalo taj luksus da isti ljudi koji treba da te štite istovremeno mogu da učine da nestaneš bez traga. To je za napuniti gaće. Istina, to može svaka država. Kada ti je država neprijatelj, on država može da učini da nikad nisi postojao, a ne da. Ali je fora u tome što u demokratijama država to ne može da uradi, mehanizmi protiv toga, plus ovaj, kako kažem,
To je ono off the charts, ja bih ga, mislim, uglavnom, da bi tako nešto, da bi zavredeo... Da bi zavredeo da te demokratska, liberalno-demokratska država, da te uništi na taj način, ti moraš da budeš baš onako opšte narod i nepred. Ne može zbog ličnog i lične pizme nekog na vlasti. Mi ovde možemo da nestanemo ako jednostavno dovoljno izdrkamo nekog od njih, do tih gadova. O tome se radi. Svaka država može da učini da ti nestaneš bez traga, ali naša može da učini za ćevape. Mislim, to nije vredno. Znači, ne mislim da nijedna država... Ja ne mislim da je država Srbije, život u državi Srbije. Voli bre, dupa, mi se stigla. Mađa je stigla do stadijuma kada nemaju više ni... Ja sam stigla do stadijuma kada mislim da za ovu državu ne vredi bilo na koji način propatiti bilo šta. Znači to ne pati za državu mlađi, ne, mislim, uopšte, ne radi za državu, ne radi se tome. Ja patim ne, ovde prostor... zato što verujem da treba drugčija se on živi, razumeš. Ti patiš ovde zato što ne želiš da se državu, ovo ne može da se ti ne patiš ovde zato što ne želiš da se osećaš. Ja volim da ja volim ovu zemlju, mrzim ovu državu, razumeš. Ja volim ovu zemlju, ja volim moj grad, volim sve, ovo, ja volim Novi Sad, Beograd, Suboticu, Sombor, volim Niš, volim sve ovo, samo što ne volim državu koja okupira ovu zemlju, koja zauzima ovu zemlju. Mislim da u ovoj zemlji za nas još uvek ima prostora u kojem mi možemo da živimo u našim mehurima i da ali to je dobro. To je ono što pričali juče, da ti mehuri se smanjuju. Potiče se zapravo neempatija. Jer nas zanima sve manje ljudi ima pravo na naše sažaljenje, na našu razumeš simpatiju i empatiju. I to je odvratno, tako sistem zapravo samo jača. Naravno. A oni a mehuri su toliko mali, recimo se toliko zgusnuli da nas jedan đon može zgaziti. Pa nije nam baš naš mehur. Nismo više ono mravi koji su se bar po livadi razmileli pa neće sve zgaziti. Sad smo se toliko koncentrisali mehuri sve manje i manje da nas jedan đon može zgaziti. I to je problem. Što bukvalno oni tačno znaju gde smo i kada, uvek, svi zajedno. Imamo jedno mesto u gradu na koje izlazimo, imamo, znaš, no, tako smo one easy to trace. Dok oni imaju sve, ti doći i da loviš, da sutra dobiješ svu snagu ovog sveta. Kaže, jedan da ulovim sve te gadove, pa ne bi, oni su svuda, ne bi znao da li tražiš. Oni nas nađu na ono jedno mesto gde smo. Prvo, oni mi, prijatelju, bili već u tvom kao ovaj, taboru, da si ti sutra vlast. Sutra bi se okrenuo, već bi ti bili u tabor. Da, mislim, po ih potencijalnu situaciju. Odrešene ruke da ih rešiš sve. Ono. Pričam ti da to ne ide tako. Znači... Ne bi znao da ih nađeš. Ono. Oni znaju, mi smo naše dve mišje rupe. I već bi preplivali kod tebe u tvoju organizaciju, koja god, kakva god da je, najveći broj njih. I ti ne bi ništa uradio. Niti bi bio svestan toga, niti uradio. O tome se radi. Jednostavno, neki ljudi žive na način na koji žive, imaju privilegije, zato što su odlučili da da je to najvažnija stvar na svetu. I dobro, ti flu... Tako je funkcioniš. Ali ja kažem to je, samo... Sjeti se prepliva SPS-a u demokratu. Ti pričam samo situaciji u kojoj oni nas mogu da reše uvek, jer to je zbog mehura. Sjeti se rečenice Željka Mitrovića. Sve koncentrisaniji. Sjeti se rečenice Željka Mitrovića, čuvene mojim prijateljima iz DOS-a se to neće dopasti. Ne, pričam ja o tome da... Zato ti kažem da je... Kažem ti, kada bi ti... Ne umanjujem tvoju želju za borbom, samo hoću da kažem da je ona zdrav razum i govori da ne treba pod jedan poštovati zakon. Znači, treba poštovanje zakona u ovoj zemlji je odraz neinteligencije. Država favorizuje nepoštovanje zakona. U svakoj evolucija u ovoj zemlji, opstanak u ovoj zemlji favorizuje nepoštovanje zakona. Tako da onaj ko poštuje zakon i radi po pravilima je neinteligentan. Mi smo fundamentalno neinteligentni ljudi. To što mi furamo da smo etični, ali smo pritom neinteligentni. Jer će potomke imati oni koji su, nazoveš, potomke će ostaviti ovi drugi, a ne mi. Mi ćemo ostaviti ništa, ono, to je bilo tako. Pa dobro, ostavit ćemo i mi potomke. Mislim, ali će ono, njihovi potomke, ostavit ćemo da. Pa mi ne, pa nisi ne odustajemo, šta sad ono, nešto, to sad ta priča, znaš, ono, mi smo napravili što smo napravili, šta god da radiš, praviš, živiš u trenucima, u kojima trenucima i pod okolnostima koje su takve kakve su, a vati ti nešto proizvodiš, praviš, što funkcioniše, živi, razvija se dalje, ostaće mi zapamti, nešto mi kao... njihove milosti. A, dobro, mi ono, njihovu milost. A boli me dupe za njihovu milost. Mislim, neću tako da razmišljam. Znam. Ako ću tako razmišljati, onda šta, zašto bi ja razmišljao da ja živim u njihovoj milosti? Čovjek koji misli o tome svaki dan treba da se oceli odavde. Nema smisla. Samo ne, samo da... Ko je to onda? Ko je to autodestrukcija? Ne kažem ja, nije to autodestrukcija, to je istina. Pa nije istina. Nije istina da živim u njihovoj milosti, živim u njihovoj milosti. Pa bolje njih kurac za nas. Nije tačno. Pa ja tebi kažem. Ja bih voleo da je to tako. Ja znam da je to tako. Ja mesečno jednom, mene jedno mesečno drka murija da im objašnjam šta radim. Pa mislim, šta ne boli? Jedno mesečno. Pa šta ti kažeš? Je li to malo? Treba češće? Ne, nego treba da ono skontaš da je to jednostavno život u ovoj zemlji. Živimo u njihovoj milosti.
Razumeš da, kao tipa ono kao mi smo živi jer nas oni nisu ubili, samo zato smo živi. Jebote, ono ajde hoćeš napravimo majicu sa tim natpisom. Jebote, ono ali to je tako, razumeš, to je čekaj, moraš, pa tako sa tim, je, sa tim pa tako je živela i nađe Komaneči u ono. Ali sa tim mora pa dobro kod onog pa je onda na kraju se odselila. Sa tim samo kažem toga moraš biti tim, svestan. Pa ne možeš da ne možeš to da ignoriš. Pa ne ignoriš. Ne možeš to da ignoriš. Pa kako ignorišem? Nisam ignorišem, vidim to svaki dan, čitam novine. Ne, zato ti kažem da nije to nije ni preterivanje, nije ni jednostavno I to kaže da oni ne misle na nas. Oni problem je u tome što misle na nas. Ne, ne. Oni bi mislili na nas onog trenutka kada bi mi našim delovanjem uticali na njihove pozicije u društvu finansijske. To je prva stvar. Ti zaboravljaš da ti ljudi, to ono pored toga... Osnovna stvar. Ti stalno misliš da ih zanima samo novac. Naravno to da nije tačno. Naravno da znam da ih zanima samo novac. Nije tačno, oni su iskompleksirani ljudi koji hoćete... Ono kao ne, oni će, ne, pojedinci od njih su... E pa baš ti su se meni navali na leđe. E pa sad ću ako ti kažem, znači to nije tačno da su svi oni takvi, oni su ovakvi. Nisu svi takvi, boli, ne, apsolutno velika većina su... Oni su more babića. Ne, slušaj me. More babića koji zanima samo pare. Ne zanima samo novac, apsolutno. Ali ovi nekako pa najgori, koji imaju najviše moći, ovi što imaju najviše moći u svojim rukama, čitaš im moći. Ne. Pravim ja razliku, izvini. Ti misliš da Vulina zanima samo novac? Ne, pa to je druga stvar. Ti misliš da... Čekaj. Znači, ti ćeš sada da nabrojiš tri čoveka, recimo, koji su tako. Koji ti najviše radi u glavi lično, jer te lično mrze. Pa da, ali ćeš shvatiti da... Pa nemam ja problem s gradonačelnikom Leskovca. Pa da, li ćeš imati ono... Pa nemam problem s gradonačelnikom Leskovca. Ali gradonačelnik Novog Sada te ne mrzi lično. Mislim, naš, ono, to je ono kao, kako se zove, ono, to je... Da, mrzi me lično. Ma, da, da možda u rođačkim odnosima, da. Pa ne znam ali... u kojem odnosima, to je... Mlađo, kao da se nije ludom srećom, ne znam kakvom desilo, da onaj čovjek plati. Ja sam mogu da ostane bez svega u životu. Ne bi ostao bez svega. A kako ne bi ostao bez svega? Pa zato što smo mi tu sa tobom, jebi ga, ne bi ostao bez svega u životu. Pa šta bi ono kao vi bi mi davali pare koje sam ja izgubio na sudu, ono? Pa naravno da bi ti dali, jebi. Pa da li to znači moći ono to znači da je nepravda velika oko nas i to toga smo svjesni. Pa ne, onda mi ali onda mi nemoj reći da ti ljudi nemaju lični pik na nas. Ono. Ti ljudi imaju lični pik ako ne odu na more gdje su hteli za to i to i to, ako ti utičeš na to, ako im sjebeš biznise... Nisi u pravu, oni ne vole da mi pravimo budale od njih. Oni ne vole da mi pričamo ovako... Oni ne vole da mi pričamo tamo gdje mogu da ih čuju njihovi birači. Nema veze, ako dođe do njih, a dođe, kao što znaš, da... oni mlađo googlaju sebe svaki dan. Ti ljudi, ma ne googlaju sebe Google, svaki dan. A Vučić googla sebe svaki dan. Pa to je Vučić, govoriš o tri čoveka. Nema veze. Nemoj imputi, čoče, ti učitavaš stvari kod ljudi koji apsolutno nemaju to u svojoj glavi. Njima je važno da imaju pare i da svojim parama mogu da kupe i plate sve što žele i da nakradu još i da imaju još i još i bole ih kurac za internet radio. Kako to tebi ne su? Da se pojavimo sad u danasu u novinama, da se pojavimo sutra u Novoj, da nas ovde pojavimo, e nisi onda bi krenulo. Znači, onda bi krenulo, da se pojavimo na... Veruj mi da nisi znači, u pravu. Yes. Njih mlađo, ja, njih pogađa kad neko ružno piše na Twitteru njima. Da, da. Ja znam da zato što imaju firmu koja radi da to guši. Pa, ali internet ne mogu cijeli internet da uguše. Mlađo, nisi u pravu, mi njima ne ugrožavamo financije. Ali opet rade jako. Upošljavaju velika sredstva, naravno, ljudstvo slažem, i vreme protiv nas. Ne srazmerno mnogo. Mene to plaši, razumeš? Na sve to rade. Ne srazmerno mnogo. Bacio, mi stvarno nismo financijska prednja. Mi ne možemo okrenimo ni... Boli kurac. Ne boli ih kurac, čovječe. E, dobro, okej. Pa stvar, mislim, kako prate kažeš? Prate nas svaki dan, ono. Prate nas pred izbore i one drkaju nas pred izbore i prave sranja pred izbore i slažem se. Čim im nešto ugrozimo, čim imamo mogućnost da im ukrademo komad, delić nečega, utičemo na to ko će u mesnoj zajednici na liman, onda dođu pa skidaju točkove sa automobila i odvrću šrafove. Te stvari rade. A da ti ono, da i okej, okay, ti mogu ti ugrasiš život, ali na dnevnoj bazi, 10.000 ljudi na lokalu imaš i mlađu ljudi znam, ljudi s kojima se inače da ljudi ne preterujem stvarno ne preterujem jebote ni ne preterujem moći pojedincima među njima koji nemaju te a ovi što imaju te ti su ono ti rešavaju tako što zapošljavaju. Osjetio. Znaš ti šta tebi, policajac kaže kad više niste u službeni prostor? Znaš šta ti kaže kad te kao ispriti iz zvorišta? Znaš što se ne osjećaš iz ove zemlje? Pa ti ne možeš to ti ne možeš da zamisliš, čovječe. Bukvalno, ja prenesi ti pozdrave od toga i toga, razumeš? Da, ja to ne mogu da dokažem, a to se dešava. Da, znam. E, pozdravio te, pa ti kaže ko, razumeš? Pa mislim, nemoj biti blesav, jebote. Pa nisam. Ja ne lažem, ja ne pričam gluposti. Niko nije rekao da ti lažeš. Zašto onda ono kažeš da nije tako, da mislim, mi im ne ugražavamo novac, a sede nam na glavi. Sede nam na glavi, veruj mi.
Sede, bar meni, ajde. Pa sede, brate, sede na glavi, ali ja sam ti rekao šta mislim da je preterivanje, a šta je realno, znači deo onog što pričaš je apsolutno realan, deo onoga je to što ti ubace policajce u glavu I pravi ti frku. Pa, I to im je posao. Pošto, Joki, pošto to policajcu radili. U glavi očigledno uvijek ne radi dovoljno dobro posao, jer mi I dalje radimo to što radimo, da. Onda ubaci pravo policajce koji nije u glavi. Da, da. Svakom radu jutra od 7 do 10 sa mlađim I Daškom. Alarm. Konstrakta ne ispunjava uslove za penziju. Pa starost ne za početak. Čeka me neizvesna starost. Nema dovoljno radnog staža, te je prolazila kroz depresiju jer nije imala zdravstvenu knjižicu koju je pevala na Euroviziji. Ali dobro ženo, koliko ti imaš godina? Mislim, sad ja, čak I po najfrancuskijem ovaj, na kriterijumu nisi još za penziju. Pa mislim, ona je neko 77, najviše, 73. Pa imaš ti još do penzije, ženo. A ima još do penzije. Čeka me neizvesna, sve nas čeka neizvesna starost. Da, da, da. Čeka nas to da ćemo raditi do smrti. To Zašto ti ljudi žele penziju tako brzo? To mi stvarno nije jasno. Svi mi želimo penziju. Želje za neradom je osnovna ljudska želja. Ne, pravo na nerad je pravo na nerad. Pravo na ne, pravo na nerad ne postoji, a ne postoji kod nas čak ni pravo na rad, a kamoli pravo na nerad. Mm, nego se radi o tome da ovaj, sve nas čeka neizvjesna starost. To, za to smo se borili. Da, borili da. Smo se za to da pa što kasnije... Pa je, da, da, da. Mislim, znaš što slušam, kao ovi ljudi, ljudi koji ovaj, tamo u francuskoj protestu kao ti počemo, znaš kao to je super, ali mi koji u Srbiji, mi znamo da ovdje odlazak u penziju nije kraj rada. Kao što bi trebalo da bude. Mm, za koliko ljudi u Srbiji je odlazak u penziju kraj rada? Svi radi. Jel ti znaš nekog ono, od naših prijatelja, tvojih ne postoji. Roditelja, tvojih prijatelja, tako nešto, da neko otišao u penziju, kao fazon, e sad, ono kao, naradio sam se, sad ću da sa, ne znam, trećinom od ono kao moje nekadašnje plate, znaš kao manje, manje trošim, ali I manje, ovaj, manje zarađujem, pa ću da prilike malo da, da eto, kao proživim, to kod nas nema penzija, nije proživljavanje, samo nastaviš dalje, imaš, imaš sljedeću generaciju koju si nešto veći dužan. Pa da. Tako da čekam I neizvjesna starost, sve nas čeka neizvjesna starost, uglavnom, radit ćemo do smrti. Ma svirat ćeš radit ćemo do smrti. Svi... Ali, kao, svi mi koji smo u ovo znam, dobrili. Ali znam si konstrakt u kojoj se žali, eto kao težak je život. Mislim, ja znam da je skupo u Beogradu. Ali, izvinjam, zašto... I sve to, ali, mi, naš, ono... Ona misli kao bila sam na Euroviziji, zaslužujem nacionalnu penziju. Pa, šta će kažeti? Da, da, da. Kaže, zabrinuto jer ne ispunjava uslove za penziju. Pa starosni uslov ne ispunjavaš za početak žena. Imaš još, mislim... Pa, da, možda nije uplaćivala staž ceo život, pa se zbrine zbog toga. Sad, ali opet, znaš, pa. Imaš 47 godina. Čekaj, koliko on ima godina? Lupamo, pa, 50, nema. Koja je godina? 77. Ne znam. Ali petam, ne. Samo zvuči daleko od penzije, ne znam šta lamentiram od penzije. A, da, to ali još 20 godina do penzije. Minimum. Idi u švajcarsku pa radi, imaćeš za 10-20 godina dobru penziju. Nikoli je u trenerci, a Lidija je utegnuta. Mm-hmm. Poznati se sa odmora I putovanja vraćaju u različitim izdanjima. Pojedini vole da im bude udobno dok se drugi fokusiraju na estetiku. Evo ima dve škole. Jedni su, znači, vidi stvarno ovo jedno. Vidi ovo što putuje kao, vidi, vidi ovaj inostrani odlazak na let. Vidi. Vidiš? Da. To ležanje na aerodromu, skroz. Da, ovo je skroz leženje na aerodromu, a zato ovo dole ispod je Srbija Gasto Style, da, najbolji, da, najbolji outfit za aerodrom. Golišavi Džidža, ili, a nije, Golišava Džidža pozirala kao za Playboy. Pevačica pratioce ostavila u šoku, svi čekaju reakciju tate Bosanca. Šta će reći je Bosanac? Golišava Džidža, da vidim sliku Golišave Džidže. Dejan... Ma ti pogledaj koliko je ovo Tinkan sexy toc. Znači, samo zamišljaš njenu sliku I to je to, ne treba ti ništa više. Baš je ono, baš je ta slika. Ono. A jedra je, što? A to, lepa je u facu. U facu je baš ono, Dejan... DJ Vučićević poglede. Ba malo, da. Dejan u promeni vere. Mm. Allah me je pozvao u svoju kuću. Pobednik zadruge Dejan Dragović, kako je dobro, ali ovo je dobro naš Cat Stevens, čak slušaj. Yeah. Pobednik zadruge Dejan Dragović priklonio se muslimanskoj veri. I trenutno boravi u Meku, u Meki, u Meku. Da moraju u Meku, nije imao za Meku. Nalazim se u Saudijskoj Arabiji, u Meki, gde Allah poziva robove svoje. Naravno, wow. Samo one koji hoće. Vidi da, našeg Dejana Dragovića, Allaha, raba, Allahši, Allahši. Ja bih ga lakše do žene, raba, Allahši. Ovo je Allahova kuća, mene je pozvao. Znaš kako kuću imaš, kocka stunu. Ovde sam s braćom I sestram iz Novog Pazara, iz Bosne. Klanjamo, zajebamo se. Pili kole, klanjali, zajebamo se. Klanjali, ono, klasičan dan jedan. Što je, klanjamo, zajebamo se. Odradili namaz. Svaki musliman kao
kao što je on treba no. ovaj kako se dođe uzeli imao... svim namazima pljesku nisam ranije imao potrebu da pričam o svom prelasku u islam ljudi me ne bi razumeli naravno ovaj vratio sam se veri bila je to moja odluka nikome na to nije natrao klanjao sam ju u realityju I clanged in the reality Kako je to? Ne znam da li si gledao čuvenu seriju Klanj. Ti si gledao Klanj. Se Klanj. Serija o mladim. O mladim muslimanima koji klanje. Kojima je teško. Da. Luke Black. Svi joj čuvi Luke Black nekako od silne te neke euforije kao bit će ovaj, bit će onaj, bit će woke, bit će iz ove godine, znaš, kao konačno u Srbiji je Eurovizija to što treba da bude. Onda ovaj... Onda jedno taj Luke Black pobedi, on je kao to, tako nešto ništa. Ma da, sranje pesma, ono, ali teško pesma, teško sranje, mislim, da. Će biti, biće ono Brazil, Španija, Kolumbija. Da, biće teško četvrto od nazad mesto, ali dobro, mislim, pa, šta danas, kao... pevač se ne odvaja od jastoga na putovanju, mm-hmm. Sam dobro pročito. Da, Taško Milinović pevač Red Uniona, ne odvaja se od jastoga. Ovo moram kažem, kad pogledam čoveče, nisam nikad jeo zadnjih godina, da sam tri put jeo jastoga, a pre toga 42 godine, tri put je bio jastog. Tri put, kad je, prvi put je bilo dva put. Tri put je, jednom sam jeo dva put. Tri put je bilo jastoga toga legenda. A jastog vidim na kofiru, stoji neki igrička jastog. A, pa to je nešto pleše, bre, garant, kupio djeci. Da, da, da. On kupio djeci. Šta? On kupio djeci. Da vidim. Luke Black kupio djeci. A, izvijem, kupio dečku. Dečku. A, dobro, sve jedno. Kaži mi, gde je Žiga? Gaži. Kad smo kod toga. Žiga Sotler. Žiga Sotler. Ne znam. I, da li se Maraš vraća Sofiji, hoće li baće preživeti, toliko da. Je... Idemo dalje, Jet Set, Pišalina. E, Pišalina piše, mlađe njoj sad teško. E, Pišalina piše, naša, Pinogirana. Naša šansa, Nogirana je. Da, ko će tele, tele sa dve krave, op, a sa, kravu sa dva teleta. Što bi rekao moj komšija govna. Kao jebe. Oženija se sve, opa. Roditelj govori da on je na čerka Sofija Una, koja je dobila sa videom čuvenim istoričarem umetnosti. Naravno. Ove, proživala pakao posle tragedije, one su nezaštićene, ročište sa svektorom, mišom, grofom i dalje traje. Evo ti deda izbacio grbu ozbiljno, znači deda, nema deda više. Deda garanta u pomoći ću malo, ali ako si ti ne znam šta, pa onda ova ne šta pa, da ona radi? A može iskakati to pakao sad. Ono. A oni su ono, mislim, to ti ono... Deda Faberževa, kinder jaja ne da. Ne da. Razumeš, sklonio i nema, ne, nemaju deca više da jedu Faberževa, kinder jaja. Idu je imao bolest u pluće. Da. Da, da rečio je onaj pulmonarni pritisak sa sildenafilom kod masirke. Noćno druženje. Vodila sam će. Ne, teško, mislim, muka žive, bogati i strašni, bogati i slavni. Dobro je, kad padneš sa veće visine, teže. Više boli, tako je. Da li bi ti? Zato, zato mi, koji, sad jedan govnerski zato mi koji padamo s bankine, kutak za govnerski trenutak. Slobodno. Tad ja tebe slobodno, da pitam. Slobodno. Da li bi ti, udomio. Kao čovek koji voli da udomljuje, se, da li bi udomio majku sa dvoje? Ako bi ta majka bila... Udomine ženi. Udomine kupuje. Ako bi to bila ovaj, Pišalina Pišek, da li bi ti mogao... Kako bi, da li bi bilo mesto u tvojih 40 kvadrata a mlade, i za dvoje djece? Ako kuća nije besna, tako je, kažem. Ni gošće nije tesno. Pa mislim, znaš, ne, sad ne, ne, znam da tvoju, znam tvoju ljubav prema ovaj, njenom radu u dobro izgledajuće pičke i što drugo u životu. Šta je radila u životu? Šta je ništa, bila neka kao jedna voditeljka. Je ona bila voditeljka? Bila je. A to je kao posao, ne, šta ne postuđi? Ne znam. Da se nisu nije dvoje upoznali na nekom simpoziju u istoriji umetnosti? Sigurno, i ona je istoričar. Možda, možda ona zna kako ide kipovima ruke i noge. Ja, no, ona mu je verovatno. Ali ja ti kažem, gde su se stvarno, šta je ona bilo? Ona je uvijek bila dobra riba, tako? Ona je uvijek bila jako dobra riba, ja to samo to znam. Nije pevala nikad, nije li da? Pa nije. Šta je ona u stvari? Ne. Voditeljka Nikola. A voditeljka je vodila je neki televizijski program, nije da nije radila. Pa kolege smo. Pa mi smo kolege, znaš, ako ti bilo bi... Ja sam za ovu... Mislim, malo da pošutaš ove mačketine, pa, napriš tamo malo mesta. Malo da odvlakavim kuću. Vidi, teško je, sama je... E, umesto kratke žute dlake, dugu smeđu. Duga smeđa. Da nabavim. I jedno tešenje da padne i šta bi ti ovo dao? Tamo ono, ne moraš se drndaš to, deca više nema da ih bole zubi, da rastu, da ne spavaju. Imaš već veliku decu. Čekaj, šutiš čekaj. Ih preko čekaj, imam u školu. I, mladene, imam ja i nešto što me da kažem. Aj, decu, Vase Stajić. Imam nešto što me ovako, malo me tu i... I forma ideale, ovdje ti kupite namešte. Imam ja i problem tu vidio. Druga vest podnotog teksta u dnu novina je Miroslav i Ljubavnica ponovo na sudu. Šta me gledaš, Antonovićka, rekao je Miroslav bivšoj ljubavnici Mirjani. Čekaj, to je ova kaže majka ovako. Od Devona. Ali, to je Devonova majka. Iz, da, Devonova majka ne počne. Kako kažu kod nas u narodu. Proces između, nikada Devonova majka Devonova nije zaplakala. Pa zaplakala. Između Miroslavića i Mirjane Antonović objavljen jer je presuda da je pevač otac njenog sina Devona ukinuta.
Molim? He's no longer, trenutno nije otac. Šta je sad bilo? Evo ga. Dok Ilić nije bio raspoložen da priča za medije, Mirjana je kratko rekla... Čekaj, sa pregledom DNK? Šta je bilo sa pregledom? U prozoru je rekao, šta me gledaš, Antonović, ki ispričala, ona potkrila, šta mu odgovorila? Gledam kakve gluposti izvodiš i kad ćeš da prestaneš, poručila je. Podsjetimo se, nije ni Mirjan, ni Devin, kako su ranije govorili, neće odustati od procesa, kako bi dokazali da je Miroslav biološki, ako ne već geografski i ekonomski, što je još važnije, otac njenom detetu. Da, da, nešto je moguće. Ja stvarno mislim da je ovaj, Miroslav mora da dokaže da je obrisao od, od zavese i ide da nađe, međutim, izgleda da je... Molim vas, sud je presudio. Da, ovako narodski kažem, da li ti veruješ da je Miroslav napunio pekaru ili da ga je šeretski tresnuo? Ja mislim da jeste, ali ko što je to važno? Zašto, ja zašto je sad to... Pa zato što mali ima pravo na nasledstvo. Kao si nema, biološki. Ako ga ne priznaš, nema. Mislim, molim. Pa ja mislim da je posledica... Pošto ovaj nema naslednika. Čekaj. Nijednog. Kako nema u čerku? Mm. U da u ima, da, vidiš. Čerku je to za Šutanovca. Da, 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 ima. Ali čekaj, ima, ja mislim da ne, zar nije deo, kako da kažem, pošto je odluka o rađanju kompletno na ženi? Znači ti... Ja mislim po sudu da ti kao biološka ti moraš nešto da, da caluješ. Ja mislim da ima kako ne priznaš deta, nemaš ništa. Ne. Je stvarno tako. Moraš svakako nešto uvek. Pa šta ti misliš, zašto si ti u takoj teškoj finansijskoj situaciji? Zbog onog moje šestora deca u Španiji. Pa prvo zbog onog... Prvo zbog onog... U Gajdobri. Šta u Gajdobri? Šta ćemo sa onog što živi u Lihtenštajnu? To je za početak. Taj mi je krv popio. Pa naravno, za ti nema. Zato dale kuka. A nije mi se javio u Cirihu. Pa nema para za struju. Čale tu kintu da dao. Čale tu bar neki dinar. Ja sam mislio kad kažu kao nije priznao dete. Zašto onda znači nema nikakve obaveze prema njemu? Ja sam to mislio tako zapišao. To je malo dečije s tvoje strane. Ja mislim, zašto je to... A zbog čega bi ona ovo sve jurila? Da dokaže šta? Da ste to neki ono... Šta, dokona je, da kaže mene jebo Miroslav Ilić, šta? Pa, da, pa bukvalno to... Pa nije to tako, pa sigurno ima. Pa to je kao dobio medijsku pažnju. Dobra, pa i ne moram ni ja da... Pri... Mislim, a zašto ne, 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 zanima me kako ti ide stvarno, ja ne znam, pitam, ne znam. Stvarno ne znam, jer ti znaš. Ne znam, ali, ali pretpostavljam da po zakonu bi trebalo ne vrediti, priznaš, ako si ga špricgitovo ima da... Ono... Ali ako ga nisi želeo, razumiješ, kao posto... Da, ona ga je želeo, ti ga nisi želeo, ona ga je želeo, njena je odluka. Razumiješ kao njena je odluka. Ne znam, stvarno nemam pojma. Nije ovo jako... Misliš da moraš da... Da kao... Naravno da moraš, jebate, ti si otac deteta, imaš zakonske obaveze ako si stvori, ako si napravio dete, mislim. Nemam pojma. Ja, ja mislim da ima ona... Sad će nam neko poslati poruku, ali mi nećemo biti ovdje, pa ćemo sutra... Pa ćemo sutra pročitati. Sada ću da se raspitam kako to ide. Ne znam kako ide to. Kako, ne me to zanima kao ti. Ne znam kako je jebačko pravo. Ne znam ja kako je... Ja znam stanarsko. Znam stanarsko, običajno, međunarodno, pomorsko jebačko, ne znam. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.